Ja neću puno kolišati, imam 2 genija danas. Molim vas, gospodin Sergij Trifunović sa moje lijeve strane i na drugoj strani gospodin Kurt Kugla. Sa moje lijeve strane. Sa njegove lijeve strane, sa moje desne strane. S moje strane bi vas pozdravio samo. I ja bih s moje strane također. I ja bih vas pozdravio jer ste mi rekli jednostavno da vas pozdravim. Da vas pozdravim. Ja sam vas pozdravio. Na sve strane. Ja vas pozdravim. Recite mi, molim vas, znači, u kom svojstvu danas u Sarajevu i kako se to naime desilo? Pa naime, to se desilo tako što Elmir Jukić Juka snima neki sitkom koji se, čini mi se, zove kao i Krležina, onaj Na rubu pameti. Čini mi se. Da, ako. I ja imao sam pre neki dan snimanja, pa sad opet imam još jedan dan snimanja, a onda je Kugla došla po mene obavezno da nešto jedemo, međutim, nismo stigli da jedemo jer smo žurili u Znači, vi sada gladni, jedete. Mi vrlo gladni, vrlo nervozni. Ja moraš se persirati, ja nisam gladan. Kao ti si jeo kod kuće? Nisam. Molim, gde si jeo? Nije bitno. Aha, sad nije bitno gde si jeo. Znači, radilo se ali bitno si jeo. Radilo se uvijek muslimani uvijek radi za leđa. Dobro, bože moj, taj muslimanski faktor ćemo dotaći od tokom podcasta. Nećemo ga se otkriti što da ti gledati. Ja vidim da ovdje potencijal postoji. Apsolutno. Ja sam uvijek govorio da sa Srbima suživota nema. Da se slažete? Apsolutno se slažem. Ja sa Srbima nemam suživota. Pa to je to. I ja isto imam gospođu, ali nećemo sad. Ja se usrećujem, znam. Pa sjajno. Nastavimo u zvuku. Kakvim vremenom? Sa kakvim vremenom? Ovi se ne kaže. S kakvim vremenom? Iz vremena. Hajde, molim da sada me ispričajte neku veselu anegdotu između Srba i muslimana. Između Srba i muslimana. Vesela anegdota, ako je to moguće, jer ovdje imamo situaciju kakvu imamo i naše tročlano predsjedništvo se trudi već 30 i nešto godina da nas ubijedi da mi ne možemo zajedno da živimo. Ja se pitam kojim silama smo se mi uspjeli ovdje sastaviti i šta nas to vezuje. Evo anegdote. Evo Pjanić, ja, 92. Anfaž. Šta ja jem, Pjanić? Niste vidjeli Evo Pjanića. Da li postoji neka anegdota koja može da uključi suživot između Srba i Bošnjaka? Biću kratak. Da. Ne pušta. To nema. Ja bih se molio, znači, da li postoji, ako ništa, nada? Nada? Vječam 4 slova. 4 slova, nada. Pa znaš srpsko ime? Srpsko ime, tako je. Opet vuče inklinira. Da li postoji nadežda? Nadežda. Da li postoji nadežda? Pa znaš šta? Ja to ovako gledam. Ko je glup, ne budi mu drug. Mislim, nema se to mnogo priča. Dakle, uopšte neću da pričam to kako smo svi isti, kako je to popularno somnobulno, da je meni normalno. Ali mislim za šire auditorije da je izuzetno bitno da se to naglasi. Za šire auditorije, ja ću za šire auditorije reći nekoliko paušalno opštih glupačkih stvari. Dakle, svi smo mi ljudi i imamo jednu glavu, 2 ruke, 2 noge, dobro neko i nema, hajde ma nema, dobro neko ima 2 glave, sam niđe čelo bilo naprijed. Uglavnom, nikad nisam kapirao u životu. Imam 51 godinu i dalje ne kapiram u životu zašto bi neko ko praktikuje drugog Boga od onog koga praktikuju moji ljudi, ako ja uopšte praktikujem nekog Boga, uopšte bili na bilo koji način različiti, zašto bi ti običaji koji su meni samo interesantni, jer smo kao klinci išli smo i na Bajram, i na Bujrum, i na katolički Božić, i na šta god. I ja sam sa svojim prijateljima u Staru prodavao ispred, pošto moj deda bio hodža u džami, prodavao ispred one, te džidže polomed. Mislim, kako bi ti rekao, to je najnormalnija stvar, ja uopšte ne vidim nikakav problem s tim. I što bi rekao, s moje lijeve strane, i to sam u knjizi napisao, baš na temu Jehova, Buda, Allah, Hrist, Muhammed. I onda je gospodin s moje leve strane rekao najsažetiju stvar na svetu. Isti je frajer, Boga. Isti je frajer. Znaš, isti je frajer. Kogod da smo mi, isti je frajer. Znači, ne može biti Bog na drugoj strani kugle, na drugoj strani kugle, znači za jedne ovaki Bog, a na drugoj strani kugle za ovaki Bog. Znači, sad oni su uvotili malo više sunca, pa su malo crni, pa sad kao nisu kao mi. Mislim, ne razumem. Tako da, znaš, ja iz svog psa Mileta gledam kao jednog od najplemenitijih predstavnika ljudskog roda koje poznajem.
samo što on ne govori na taj način na koji mi govorimo. Ali ga osjetiš. Ali ga osjetiš. Nešto govori, on govori Fred, kako bi ti rekao. Da. Njemu i meni je isti Fred. Samo što je prvo pitanje. Ali zašto je avangarda danas... Ja bih da tu šupačku i priču za glupane ostavimo. Ostavit ćemo, prelazimo jednostavno sasvim neku drugu temu. A vi, shvatili ste vi koji do sad niste shvatili, ako do sad niste shvatili ništa, moj podcast. Kugla, šta ti kažeš samo na ovo? poslije malo bolje objasniti. Kako? Ovo nisam shvatio. Nisi shvatio. Kako se čeli bolje, ja sam sam ni bol na... Dobro, Ne. Da li ima nadi ovo društvo, jer jednostavno imamo situaciju da 99% opet ću reći ljudi koji sluša ovo će reći da je to prilično konfuzno što ti kažeš. Čemu avangarda da ja sad kažem? Ja mislim da ništa jednostavnije od ovoga što ima. Ali neko je zakomplikovao. Kako je to avangarda da mi danas kažemo jao, ja ću pričati jednu malu anegdotu, Tanja, moja žena, sjedi ovdje, zove drugarica, pita je gdje si, kaže u Sarajevu. Jao, kaže kako, kaže u Sarajevu. By the way, žena nije neka budala, da se razumijemo, žena je doktorica, počinjemo od toga da jednostavno je i edukovana, da je pročitala par knjiga u svom životu i jednostavno što je mene povrijedilo u kompletnoj priči, a volio bi da ljudi koji su elokventni mi kažu čemu te predrasude, jesmo mi žrtva nekakvih medijskih uticaja ili možda... Naravno da jesmo. Nismo. Hteli mi to ili ne, mi jesmo. Da li se još mi plašimo jedni drugih? Ja znam da je prošlo toliko godina, ja znam imam firmu i odem na Pale, sjedim pred ljudima i kažu ti strašan čovjek, pa to je nevjerovatno, pa kad to je tako lijepo, a sam zleman, jeste. Znaš ti kažem da moj brat nikad nije ušao u Sarajevo, živi na 30 km ovdje. I zato kažem, nije mi jasno šta se tu desilo i volio bi jednostavno samo kratko objašnjenje da li ikad ćemo doći na taj nivo ko što smo živjeli nekada u bivšoj Jugoslaviji zajedno, skupa, ljubav, bratstvo, jedinstvo. Da li je ta ideja nestala? Kolega Kurt? Kolega Kurt. Što bi rekao, Čiro, mi si malo utvaramo da smo važni i da smo mi najgluplji. Ja mislim da je globalna glupost. Zato nije slučaj samo Balkana da su ljudi zaglupili nevjerovatno. Ono što mene straši u zadnje vrijeme sad, moram postoje ovih njegovih bogobojaznih riječi. Srpskih, pravoslavnih mene straši opći poraz ateizma u svijetu. Pazi, mi sad svjedočimo fenomenima nakon sve naše fenomenologije, Italije, Francuske, gdje fašizam raste. Ono što je bilo oponent fašizmu bio je, ajde nazovimo ga komunizam, socijalizam, šta god, ali to je bila ideologija za koju se nekako žučno boriš. Kad mi smo postali društvo bez ideologije i kod nas, barem u Bosni, a vjerujem da i desno i lijevo, ne postoji u političkom spektru ideologije, nemaš lijeve i desne kako bi trebalo biti, nego svi oni isti, sve interesna sfera. I sad ti kad nemaš ideologije, malo ti se jebe na sve, razumije. Šta je fašizam je ideologija. Da. I za njega se te budale žučno bore i zato rastu. Tako je. Naši ideali koji su bili komunistički, zašto smo se volili kad su pali ljudi su našli te mikroideologije koje su u kleru i onda se oko toga ufatili i onda je odšlo sve. A šta je s ovom liberalnom? Jel bi ona bila naslednik neke levičarske? U nekom sad modernom svetu? Nije ideologija. Aha, nekako modus vivendi. Aha, ona je samo za građanstvo. Da. Ona nije ideologija. Isto kao što bila je reklama za gume. Snaga bez kontrole ne znači ništa. Tako da apsolutne slobode su vrlo. Jezika, zato što sloboda bez odgovornosti ne znači ništa, sloboda bez pameti ne znači ništa. To je to. Dakle, ali vidiš što ti recimo sad interesantno slušam Kuglu šta priča. I zapamti sve što. I pamtim, ja sam onaj koji pamti, ti si onaj koji sve zna. Pamtelija. Ja pamtim sve što ti znaš. Uglavnom, i ti znaš sve što ja pamtim. Uglavnom, zato smo ovdje zajedno. Da. Zapravo neću završiti u rečenicu nikada. Uglavnom, jer ono što sam htio da kažem, uglavnom, najbolje od onoga što je tako, ono što sam pošao da ti kažem. Dakle, recimo, sad ti pogledaš to, ok, da,
interesantno je poraz ateizma i sad nema ideologije. Ono što je, ja sad razmišljam dalje, kako su zapravo sve te desničarske ideologije užasno zapaljive. Čak i kad su potpuno bez mozga. A oni su uglavnom bez mozga. Recimo, desničarska cela ideologija sada u Srbiji zapravo zadnjih 30 godina postoji isključivo na pitanju Kosova i Metohije. I sada kad su Kosovo i Metohija zvanično otišli su davno. Znači, taj isti čovjek koji sad odbija da potpiše ovaj sporazum francusko-nemački sad čekajte posle izbora, pa ću... Čovjek sve potpisao 2012. u Briselskom sporazumu, sve piše. Znači, ne znam zašto se do sad nisu vaskoliki... Znači, jako je lako napraviti desničarsku ideologiju zato što je uvek znaš, on je uvek neka snaga, neka... I uvek je neko drugi krivi. I uvek je naravno neko drugi krivi, ali ona je uvek neka galama. Desničarska ideologija je uvek galama. I za galamu je lako uvatiti se. Zato postoje navijači na utakmicama. Zato se u tim... Pazi, komunizam je bio socijalizam i sve to neka galama i to. Ali bilo... Socijalizam, da. Ali komunizam, ako znači ima si jak, fašizma i nacizma, znači komunizam se borio. Onda on, kad je preuzeo ideologiju, on je postao isto što i ovo. To isto kao što Jevreji proganjani tolike godine, sad su cionisti, novi nacisti. Let's face it, mislim, to je sad osjetljiva tema ili nije, ali gađati 2 miliona civila na teritoriji opštine, na teritoriji ostrva Drača, to nije ni malo, kako bih rekao, ni ljudski, ni po Ženevskoj konvenciji, ni po bilo čemu drugome. I prilično me podsjeća na sve ono što je njima rađeno pre samo 70 godina. Kako objašnjavaš da... Dakle, samo trenutak završimo, ali druga stvar postoji. Dakle, od momenta kada su postale ideologije, u smislu, ne čak ideologije, nego kad je postao teizam, on je uvek služio također za neki novi ili ti Znaš, pa se setimo kako su ti isti Jevreji žali tamo još u 6. veku, pa su se došli, pa kako su katolici, protestanti, kako su se klali pravoslavci, kako su se ovi ovde gore gađali dole neki muslima. Kako bi ti rekao, to je stalno moj Bog je veći, moj Bog je lepši, tvoj Bog nije ispravan, tvoj Bog je zao, ja ću, mislim, dakle, isti je frajer, dakle, a svaki od tih bogova propoveda istu stvar, ljubav. Kako sad ti na osnovu da temelju nečega što je čista ljubav, uspeš da pobijaš tolike ljude, zapališ tolike kuće, zakolješ tolike ljude, na osnovu nečega što je ljubav. Neki i imaginarni friend. Zato što je interpretacija postala bogobojaznost. Dakle, nemoj to, Bog će te. Bog će da okazniti, a pošto Bog nije tu, ja ću te kazniti. To je stalno držanje u strahu. A ako je religija trebala biti onako kakav iskonska, onda je ljubav, kao što reče kolega. Ali kako su ne zađu strah? Jedva. Kako? Da znam kako. Ja mislim da je utopija čista i mislim da postoji samo individualno izlaženje iz tog straha. Ne postoji opšte izlaženje. Ti ne možeš, čak i ako individualno izađeš, ti opet ne možeš povući mnogo naroda sa sobom u taj individualni izlazak iz tog ama koji se zove religija. I dalje mislim da je religija socijalni pojam, da je vera nešto sasvim drugo. Ja smatram sebe verujućim čovjekom, vrlo se verujućim. Nada, vera, samo... Nada, pa samo ta srpska vera. Uglavnom, mislim da je samo individualno, mislim da ne može to... Znači, mislim da o isto čemu mi pričamo su sigurno vratno pričali neki frajeri pre 2000 godina i 3000 godina. I ništa se promijenilo, nije 500 godina. Kakvi su tad podcast. I zapravo, daš ti stalno, kad se setim sebe, kad sam bio mali, kako sam razmišljao, Bože, kako sam ja nesrećan što sam rođen u mirno vreme. Svi ratovi su se završili, sve će se tako lepo. Ja sam oštao kao mali da opet budu neki partizani, Nemci, da ja mogu... I naravno kad se to desilo, onda kad sam shvatio, to nema veze. Pa što to nisi ostavio za glumište i daske? Ali hoću da ti kažem kako se mi strašno varamo da civilizacija naprede u bilo kom smislu. Zato mi ne treba ni da se trudimo. Pitanje je kada će ovo da se završi uopšte. Skoro mi je Bojan Navojec poslao snimak Danila Kiša koji govori, dakle, posle grobnice za Borisa Davidovića, kad je napravio pičuje se tom knjigom i kad je Brežnjev faktički rekao Titu da uđe s tenkovima u Beograd, ako on to ne reši. Jer je to prva knjiga koja je sa ove strane progovorila, a mi smo uvijek bili ruski zabran. Kako bi ti ruska barikada smo bili zapravo uvijek. Onda je Kiš govorio,
to je par meseci pre nego što je umro, to je 89. On je govorio o jednoj nevjerovatnoj, užasnoj stvari, da je na tlu Evrope pre samo 10-15 godina bilo koncentracionih logora u koje su strpavali ljudi, ne sanjajući da će 2 godine posle tog intervjua na istom teritoriju biti niči novi koncentrat. Sad zamisli koliko to... Znači, mi zapravo ne možemo... Ti si nas predstavio vrlo pogrešno kao genije, nismo mi nikakvi geniji, ali recimo Danilo Kirk, to je sad stvar lično mišljenje. Moja impresija, reći ti zašto. Dobro, nebitno, neću još da ulazim u to sad. Nego ću ti kažem, Danilo Kiš je genij. Sad, ako takav genij nije mogao da vidi, niti mogu da popravi bilo šta, niti da izvuče neki ljudi, teško će to i Kugla, i Sergej, i Dino, i bilo ko drugi. Mislim, hoću da ti kažem da se to, nažalost, nikada neće desiti. Ali ono što ti rekao je individualni izlasci, samo je folk probuditi individualnost u sebi. Ja to radim, znaš, imam svoje polja delovanja koja su, znači neki moj prostor. Pa mislim minska, recimo svaki podcast je polje delovanja. Svakom podcastu gde mi nekad nešto pričamo, zato sam želeo na Kugla ovdje dođe sa mnom jer ćemo sigurno biti pametni. Iako nemamo nikakvu temu, mi smo čak nismo ni počeli da pričamo, ne znamo šta je tema. Rekli smo ćemo pričamo o basketu. Ali hoću ti kažem, potpuno je to iluzorno da mi možemo nešto da promenimo. Ovo malo polje delovanja koje mi imamo i koje će neko slušati i lepiti dole komentare već kakve god ili kakve god, ali to je neko polje delovanja gde recimo to polje delovanja ti prepoznaš kad ti dođe neko mlado biće od 20, 21, 22 godine na ulicama Zagreba, Sarajeva i bilo gde i kaže mogu da vas zagrlim. I ne moram ništa da mi objašnjava. Meni je sve jasno. Znači to jel mogu da vas zagrlim, znači to mi sve mi govori. I par puta, i dobio sam par hiljada puta pismo, hvala vam što govorite stvari kakve govorite, jer ja u svojoj maloj sredini mislim da sam lud, zato što mislim to isto. Znači mi smo samo neki mali luč nekim ljudima tu i tamo i dobro je da postoji. U tom smislu je dobro da postoji. Iako ne mislim da smo nikakvi geniji. Pa ja lično mislim da nas nema, ova bi situacija bila jako tragična ovdje, jer ono što nam se plasira u mainstream medijima i što se dešava u realnosti je jako mučno. Oni koji vode mainstream medije koji dudlaju taj narativ, kako se to lepo kaže, taj narativ. A oni smatraju da je tragično što mi postojimo. Oni bi volili da oni su i najbolji da vas uklonu. Postoji. To bi bilo da vas uklonu. Najstrašnije što ovakvi ljudi postoje. Pa to je to meni daje snagu. Što kaže Kesić, ja volim da nerviram bolide. Volim da je bole da nerviram strašno. Tako da drago mi je što sam tu zbog toga. Postoji li šansa da im se naudi? Pa njima se najviše naudi. Vidjet ćeš u komentarima na ovoj emisiji. Da? Pa čim počeo da šljašte, odmah im je nauđen. Tako da njima se pa kako li su, njima je već nauđeno, nema to što je, ne može njima više se nauđe. Pa ako uzmemo u obzir jednu činjenicu da... Osim možda Riks gazi Audi. Pa ali 170.000 ljudi je prošle godine napustilo Bosnu i Hercegovinu i možemo pričati da se njima u nekom smislu naudilo se nama svima ovdje. I to je radno sposobno stanovništvo koje je nepovratno otišlo s ovih prostora i gdje mi jednostavno gubimo ono zašto su se ti isti ljudi kao borili. Jasno. I dolazimo u jednu pat situaciju da apsolutno se ne vidi ni logika, ni smisao, ni pravac, ni kome je naudio, ni kraj. I šta je u suštini na kraju put, šta raditi ovdje? Šta u suštini učiniti, jer na sve se svodi, recimo mi smo napravili podcast, rekli smo par lijepih riječi, neko će se tim identifikovati, reći bravo, ovo su pametne ideje i s tim se završilo. Upravo to, na drugoj strani dolazi jednostavno jedan moj prijatelj, Italijan koji je u parlamentu Italije, kaže sva priča koja nije institucionalizovana, jer moraš ući u sistem i boriti se tamo. Nažalost, tako. Ako ćemo im nauditi stvarno, onda trebaš jednostavno da uđeš u sistem i da se tamo boriš. To je život. Jer sva priča je ovdje, po meni, završila se ovdje, opet kažem, bit će simpatična, nego manje simpatična. Imamo li šanse? Da li šta je gdje je ta apatija? Evo, ja se izvinjavam. Ja vas puštam, samo vi baš lijepo govorite, mudro. Pa, Google. Imamo...
To je, nekako idemo kraticom da kažemo da su oni krivi političari. Da uđeš u sistem, kad kažeš sistem, dakle politika. Kartica nije Hrvatska. Kartica. Prevešt ćemo, molim vas prevod na srpski. Voli kroatizme da koristi. Dakle, ako je zbog nefunkcionisanja ili nefunkcioniranja državnog aparata, ako smo mi postali debili, onda neka smo. Aparat može biti nefunkcionalan da mi budemo zdravi. Ne zdravi, nego zdravi i puno, nego smo mi pustili. I za sve što ne valja i što smo lijeni da uradimo i da se trznajemo na mikronivoima. Krivimo drugi. Kriviš sistem. Nije sistem kriv što je smeća okolo. Da. Ne baca da sistem ga ne kupi, mi ga proizvodimo. Dakle, to je onaj prvi primordijalni nivo, dakle, baci kanta, cigara, žvaka. Dakle, mi smo se, odabrali smo put u kojem ćemo govoriti ovdje ništa ne može, o političari kradu. Ono da kradu svuda na svijetu. Opet si mi utvaramo da smo nešto posebni. To što je kod nas puta 3, pa je to budalaštvo. Ali, sam da dolazimo puno politiku, moram reći, ja uvijek kažem kod nas je puta 3 da je gore, onda pogledam što je kod njih, kod njih je san, frajer, u stvari sani su, ovaj naš čudni trugao nekako jedni druge kontrolišu koliko god da su u talu. Nekako se oni drže u šahu da se baš ne smije puno raditi ono što se radi. Da. I da se vratim, dakle, ne moramo mi ulaziti u politiku, mi se moramo početi zbog sebe ponašati bolje. Ne moramo mi usvojiti sve ove zakone, dakle, kakaj mi političari u država, da bismo ušli u Europsku uniju, nego da bi nama bilo bolje. Ne moramo mi ući u Europsku uniju, ako su to pozitivni zakon. Mi sve gledamo nekako crno-bijelo, postoji ta siva zona koja može biti ružičasta vrlo. Dakle, nek oni rade, nek kradu šta hoće, ne živimo državnih para, vjerovatno bi bilo bolje zdravstvo, bolje ceste, bolje sve da oni bolje rade, ali ja mogu napraviti neki svoj mikrosvijet i širiti ga sa nekim krugom prijatelja i da mi bude dobro. Koliko god da ti ne možeš pod staklenicom hrvatska riječ. Ali ja nekako postanem depresivan, kad slušam, samo izvini, molim te ovo, postanem depresivan kad pričam o ovim stvarima. Ja mislim da ovdje sjede ljudi koji su u svojim pozivima, u svojim životima toliko ostvareni i koji imaju moć da uopšte o ovim stvarima ne pričaju. Zašto mi dozvolimo, recimo Sergej i ti Kugla, prosti, zašto Sergej, ti kao neko koji je jednostavno jedno od najvećih imena glumišta na ovim prostorima, možeš se ti slagati, ne slagati, mogućim slagati, ne, imaš autoritet neosporan. Zašto ti treba to što se petlja s takvim stvarima? Ti se prevaziš u tu ligu, ti igraš ligu šampiona i onda dođeš i dozvoliš da te neko proziva ili ovako neko. Ja mislim da i za tebe Kugla isto važi jer si vrlo svoj posla. Zašto? Da je onda bolje da se pusti, to je nema apsolutno nikakve. Mislim, od prozivki ima gorih stvari. Da. Ja 2 godine nisam radio kad sam ušao u politiku. Onda su recimo sad skinuli, sad ima neka nova fora, tužite Goran Vesić, na primjer, ti nikad ne dobiješ poziv za sud, nikad ne budeš, znači ne znaš da postoji proces dok ti ne zakuca izvršitelj na vrata da ti popisuje stvari jer on već dobio presudu, znači obavi se suđenje bez tebe. Meni su tako skinuli 700 eura sa računa. Znači ima svašta to što se radi, nije to što je, nego point je u tome da ja... Treba li ti to? Naravno da mi treba. Zašto? Ali čovječe, zato što ne mogu da... Treba. Zato što ne mogu, zato što bih sam sebe ubio ako bih ćutao u ovakvom društvu i ovakvom okruženju. Ali shvataš li da postaješ jednostavno meta i udaraš... Ali boli me cijelo život sam meta. Možete mi ne biti da li sam ja meta. To sam ti odlično. Dakle, savršeno me boli. Dakle, ošte nije poenta da li ja postajem meta ili ne. Što kaže Oliver Ivanović, probali su sve, još samo nisu probali da me, pa da ne kažem šta, pa su onda uradili na kraju i to. Tako da neću ponoviti to. Ali probali su svašta i udarali su mi u glavu i tako dalje. I spavali su mi u kući, ulaze i spratili, mislim, sve to i dalje mi žive u telefonu, mali ljudi, sve to i skidaju mi pare sa računa. Uopšte nije bitno to. Poenta je, što kaže Roza Luksemburg, i ovi porazi su dokaz da smo se borili. Pritom ja to što sam se borio ne smetam porazom. Ja se već jednom skinuo Slobodana Miloševića. I sad ću skinem i ovo. Razumiješ, imam ja dobar procenat šuta, vratit ćemo se na basket. Hoću ti kažem, meni to treba zbog mog zdravlja. Zašto u jednom trenutku to nije samo
ok, ja imam pare, ali moji prijatelji nemaju od čega piće da plate. To nije zato što prosto neke stvari ne mogu da gledam. Znači, ne mogu da gledam, kako mogu da gledam, čovječe, sad sam bio nešto u policiji da platim, i sad tu stoji klinac, uhvaćen je, ja pitam što si ovdje, kaže, uhvaćen sa gramom marihuane. I sad tu sedi pandur, drži, ja kažem, mislim, te pitam ja sa tebe nešto. Te sramota? On kaže, zašto? Kako zašto? Ako držiš ovdje klinice za gram marihuane, a tvoj resorni ministar uhvaćen sa plantažom. I još tvrdi da je to legalno. Pusti ti sa resorni ministar. Dobro, Jovan, šta privredni kombinat. On je seljačani kriminalac, to nije pojenta. Pojenta on pandur, koji kaže, malo znate, gospodin Trifunović, to su, i kaže, nemojte meni to su, ja te pitam konkretnu stvar, te sramota. On kaže, pa ne, molim vas, a šta se radi u Crnoj Gori? Rekao, zemljače, nisam te ja pitao šta se radi u Crnoj Gori. Ti si policajac Republike Srbije. Tvoj resorni ministar, Bratislav Gašić, ministar unutrašnjih poslova, dakle, tvoj ministar je uhvaćen sa plantažom marihuane. Pa ne, ja, znate, to je ono paušalno pitanje, kaže, to je rekao, to je retoričko pitanje, kaže, tebra, ajmo, rekao, polako, ti si policajac, ja sam glumac, neću ja preto da sam pametniji od tebe. A rekao, mogu sad ti objasnim definiciju retoričkog pitanja, ovo nije retoričko pitanje, ovo je vrlo konkretno pitanje. Da li je tebe, kao policajca koji nosi uniformu Republike Srbije, sramota što ovde držiš klince za gram marihuane, a tvoj resorni ministar ima plantažu? 70 puta se ponovio to pitanje, da bih na kraju dobio odgovor. Pa, znate, ja ne gledam televizor. Jako, ovim je svaka priča završena. Dakle, ti dok god imaš takve smole od mozgova, koji će da ti odgovaraju, koji će da sedi u toj i da kaže, a šta ja to mogu? A znate, a šta je? Jutro sam, pošto mi je sad nova zanimacija mi je da oštro, vrlo kurcem napušavam sve one majmune, degenerike, šimpanze i pavije, ali samo da završim, koji mi izgovaraju sledeće rečenice. Svi su isti, šta će moj glas da promeni, zašto da glasam ako će da pokradu, i odmah kaže puši i da ti sve zašto? Zato što ova ekipa vlada sa 25% glasova. Točno. I manje. Što kaže Rambo Amadeus, kaže, to mu je jedini dan kad njega u životu neko nešto pita, on obuče bijelu košulju, dođe i zaokruži sve. I on taj dan poštuje kao crveno slovo. A mi sa diplomama, mi koji lepo živimo, mi koji imamo pare, mi koji nemamo pare, mi koji ovako, mi koji onako, mi kažemo, a šta je to mogu da promenim, šta me boli kurac, svi su isti, nemam za koga da glasam, i tako dalje, i tako dalje. Ja smatram da je to upravo zato, ja ne mogu da ćuti, pa makar mi pucali u glavu, jer ja ne kapiram, prvo osjećam se kao a druga stvar, osjećam bi se kao potpuno promašen slučaj. Ja ne bih mogao da imam, evo sad ću ti reći zašto, zato što ja ne bih mogao kao glumac da imam integritet da izađem na scenu svako večer i da igram, ako nisam pokušao da uradim sve što je u mojoj moći, da kažem, car je go, ovo se ruši, ovo je pljačka, ovo je nepravda, kao Kalimero, ako ništa makar to. Dakle, ja kao čovjek koji pretenduje, koji ima posao da svako večer izlazi, što je priča sulova, za posmatranje, znači na metar i po iznad ljudi i da im nešto, ti ljudima koji su platili karte, koje ja nisam zvao, pozdravište, sami su došli, platili sad već paprene karte i ima ih 700. I ja sad treba da imam neki integritet, da izađem da im nešto jedem govna tamo 2 sata, a ovdje se slikam na TV reviji i kao sve do jaja, naš predsjednik je najveći donator na Hilandaru. Mislim, da li me razumiješ, da li sam ti dao odgovor? Odgovorno si mi dao odgovor, ali ja imam više rješenje. Ja sam veliki fan gospodina Rambo Amadeusa, jer za mene je on jedan od najvećih filozofa savremenog doba. Ja lično mislim da je njegov prijedlog da se novčano kazni svako onaj ko ne izađe na izbore. Nije to samo njegov predlog, mi smo to u PSG-u davno razmatrali da će obavezno novčano kazni od 20.000 eura i oduzimanje pasoša na godinu dana ko ne glasa. I evo nas na glasanje mora biti zakonski, jer će onda taj neka glupača od tih 50% kojem danas pokušavaju da glupaču, ali ja ne kažem da su svi isti, ja samo kažem da moj glas neće ništa promeniti, preko ti si ista budala, kao još što kažu svi su isti, ti si ista vrsta degenerika. Znači, tvoj zadatak je da nađeš 20 degenerika koji misle kao ti i da ih dovedeš sa sebe 21. na glasanje. I eto ti promjene. I ti možeš, ali ti ne možeš tako da rekao, zovimeš kako hoćeš govnetom. Samo ti to uradi. Mogu ja.
Pa ne možeš, ti nisi državljanin Srbije. Aha, a možda glasiš, ne možeš. Da te zovem Gomer. Zovim, možeš mi pip. Samo nemoj izgledati. Zovem mi Goja, samo nemoj izgledati. Ja vas molim da se udostite trenutke, ipak Našili smo ga ba opet. Ma ja, najfulno kino. Hoćemo li neku veseliju temu? Hoćemo! Znači, veselija tema ide, scenografija nema veze i sve okej. Veselija tema, imena Vasilija. Što si mala vesela? Što sam veselio svoj Nojević. Čuo sam da si, a ne znam sad za tebi, izuzetan poznavalac košarke. To nije istina. Ja ne znam i sam pravilo košarke. Ajde, nema veze, ali ja volim košarku. Voliš košarku. Tako da znam neke stvari. Ti si volitelj košarke. Ja sam volitelj košarke. I kako objašnjavaš fenomen srpske košarke koji je jednostavno nepoderiv, ja bih tako rekao. Znači, bilo što da se desi, Srbija, Partizan, Zvijezda fabrikuju igrače kakve svijet još nije vidio. Objašnjavam ih sa 4 Jokić, Teodosić. Objašnjavam ih sa 4 imena. To su Nebojša Popović, da? Bora Stanković, Radomir Šaper i Aca Nikolić. To su 4 utemeljitelja jugoslovenske košarke, ne samo srpske. I nekako, pošto su sad 4 bile iz Beograda, oni su zaista... Meni je Ranko Žeravica, koga sam igrao, koji je zapravo prva istorijska ličnost koju sam igrao sam 2-3, rekao pred smrt, kaže, momče, a ja sam, kaže, imao telefonski broj svakog nastavnika fizičkog na teritoriji stare Jugoslavije. U svaku školu sam, kaže, išao sa 2 lopte ispod miške, uvek smo, kaže, nazidali bi teren, napravili teren i svaki nastavnik fizičkog iz svake škole u Jugoslaviji je imao obavezu da Ranku Žeravici, koji je tad bio asistent Aci Nikoliću, referira na kraju godine je li ima klinaca koji su zainteresovani, koji su talentovani, koji ne znam šta. To se zove sistem, braćo. To se vrlo jednostavno, braćo, kao i u svemu drugome, šta god, privreda, ekonomija, kultura, šta god se zove, sistem i nikako drugačije. Sustav. Okay. Evo i Hrvati moraju. Ja recimo u nas u Bosni i Hercegovini ne vidim neki sustav, ali vidim jednostavno individualno. Ali vidim da je Igor K. I to je fenomen. I to je nevjerovatan fenomen, međutim o tom je desi se. Reci mi, molim te, kratko još jedan put, ti si Zvijezda ili Partizan? Ja bih rekao Partizan. Nećemo se vređati. Neke. Fenomen... To je rekao Cane, kaže, Cane vi kao Zvezda, ja nisam Zvezda, ja sam Partizan. Fenomen gospodina Obradovića. Pa fenomen gospodina Obradovića je opet taj fenomen sistema. On je sistem sad. Pa ne, on je deo sistema. I on je vrlo svestan da je deo sistema. Dakle, on je, ako se sećaš, bio asistent Duda Ivković. Da. Duda Ivković je učenik Bore Stanković. Da. Sve to je ta ista kraljevska loza. I ono što Aca Nikolić se provlačio ili... Aca Nikolić je sedeo na klupi, kako bi ti rekao. Imao je Parkinsona i tresu se osim kad uzme loptu. Onda mu se vrti na tresu. Znači, to je... Hoću ti kažem, sve to sistem. I u tom sistemu kad ti znaš odakle dolaziš, onda znaš i gde ideš. Jer ako ti počinješ da pre tebe nije bila ništa, nego samo je zemlja bila užarena ploča, ne možeš stići daleko. Znaš, ja kao glumac, ja uvijek sebe zamišljam kao nastavka onog što su radili pre mene Zoran Radmirović, Cica Perović, Alija, danas pričamo o vrlo tužnom i čudnom danu, to je dan kad je otišao Žarko Lušić, to je današnji dan, dakle 16. novembar, ja sam to saznao, evo, bukvalno sad na aerodromu kako sam sleteo i iako sam znao u kom je stanju, još uvijek nisam baš pri sebi. Ali to je sistem, znaš, i Žarko je došao, svi smo mi sistem. Mi smo samo sekundu u svemiru, nemamo mi tu mnogo sad šta. I Obradović je ta ista priča, on je samo prevazišao svoje učitelje, kao što su ovi prevazilizili svoje učitelje. Kao što je Žeravica prevazišao svog učitelja, Acu Nikolića. Aca Nikolić nije uzeo ništa osim srebra na svetskom, on je došao Žeravica i uzeo prvo zlato. I to je gledaš, tako da je to sve i normalno je da deca uvijek budu bolja od roditelja. Naravno da će učenik biti bolji od učitelja, tako i treba da bude, jebate. Ovo je jedna fenomenalna priča o sistemu u Beogradu, u Srbiji, ja da pričam. A ovdje, ja mislim da se tendencijozno radilo 30 godina da se sve što je sistem uništi. Pa ja imam... Samo ti je, izvim kad sam uzmo na košac, kad postajemo kadetski prvaci Evrope, to je šta godina. Gdje je ta generacija?
Da. Ta generacija. Živ Musa Samo- i kraj. i ništa, dakle. Kraj. Ili šta je sa onim od pre neku godinu Srbija, Brazil 2-1 u finalu svetskog prvenstva. Ja gledam, ne verujem. Gde su ti klinci? Gde je Veljko Paunović, taj koji je doveo tu Srbiju da bude, izvoli, ti si selektor. I Drulović. Nikad niko, i Drulović under 17. Znači niko nikad Veljka, eno ga sad selektor Meksika. Ili trenira u Meksiku. Znači, niko nikad Veljka Paunovića koji je doveo klinca under 21, znači pre toga su radili ovi Čilanci, to 87. Nikoga nije doveo da bude selektor Srbije. A i sad ti, frajeru, pošto si već uradio. Zašto se to radi? Da li je samo novac u pitanju? Samo je novac. Samo novac. Ne. Znači ulazi, mislim da da. Misliš da su to pitanje? Ne, ovdje, sad mogu pričati o ovome. Zašto je ovdje vrlo interesantno? Vrlo je On je važno. ispričao o on priča o sistemu koji još uvijek funkcioniše, ali mislim da ima tendenciju pada. Ono ne funkcioniše, on ima tendenciju pada, jer mi sad već nemamo, ja osim Dejana Milojevića ne mogu da smislim ko je sledeći selektor reprezentacije Srbije košarkaške, a mi smo ih nekad imali na kilo. Može ovaj, ne može ovaj, može ovaj. Znaš šta je Milojević za region? Hoću sad da ti kažem, mi već, ja iza Milojevića ja ne vidim trenera. Znaš me? Razumijem. Niko se nije isprofilisao. Tako da hoću ti kažem, tu se vidi kako taj sistem polako pada. On je bio mnogo jak, pa se zato održao ovako dugo. I misliš da pored tolikog entuzijazma, snage, poruka iz arene koja je nevjerovatna, čitava Evropa se divi tome. Ljudi su željni jednostavno spektakla, to je show. Sigurno, ali na jednoj strani, opet vraćam se na riječ Pešića, koji kaže ukoliko ne budemo u Srbiji napravili kvalitetnu ligu, koja će, opet se vraćam na taj sistem, fabrikovati igrače koji će biti reprezentativci, sve se pozdravimo. I onda ćeš imati u Partizanu 5 igrača koji su Amerikanci, pa se onda probaj sa njima identificirati. Mada mislim, vrlo zeznuta. Sad se vraćam, vrlo dobra paralela, evo pričamo o sportu koji praktično ne postoji u Bosni i Hercegovini, jer mi se oko ničega ne možemo dogovoriti. Mi smo eksperti da se ne dogovorimo. Znači, sjedimo, pričamo, imamo namjeru da jedni drugima podmetnemo nogu, poslije toga ide se na janjetinu. A to je dogovor da se ne dogovori. Dogovori se i poslije toga smo najbolji prijatelji. I pričamo jedni s drugima jer imamo zato već 1000 jalova ekipa, bravo. U Bosni i Hercegovini, kad si Bosanac po nacionalnosti, a neki si ostali. Neka vas. Ti se ostali. Dakle, ubijen je ta vrsta naciona. Jedina stvar koju ti možeš to masoviti je sport, pogotovo ekipni, reprezentativni. Pobjeda u bilo čemu reprezentaciji, dakle nije baš u bilo čemu, ali recimo u fudbalu ili košarci, radi na homogenizaciji, na osjećaju bosanstva, da se svi nekako podvučemo pod ovu deterđent zastavu i himnu bez teksta. Ovo je sramota zastave. Ja sam se navikao. Ja sam se navikao sam se na himnu, uz himnu dijete, uz bavljivo pjevo, to sve okej. Nekad moramo početi. Hajde počnemo, u redu. To radi. Dakle, ako bi, ja sjećam kad smo, ne znam koje kvalifikacije, igramo protiv Francuza, kad Željko na Parizu zabio onaj gol, ja sam se napio ko zemlja u poluvremenu. Najbolje poluvrijeme u istoriji. Sad ćemo se plasirati na evropskom svjetskom, ne znam šta je bilo, i sad će sve biti ovdje bolje. Znaš, imaš taj osjećaj da ti sportski uspjeh reprezentacije može napraviti bolje ozračje. I onda, pošto to budi taj nacion koji malo zapišava ovaj naš tronacionalni, onda to nikome ne odgovara. I onda je normalno da imaš reprezentaciju koja u Litvani pokupi, dakle, ubije svakoga iz zemlje koja košarka. Ona lila zadnjih 20 godina, 30. Postali ljudi, prvaci Evrope i uništi se apsolutno reprezentacija. Mogu li ja te postaviti jedno pitanje? Jeste možda pomislili jedan trenutak da smo 90. da nosimo ove reprezentacije, da smo postali prvaci svijeta? Šta bi bilo? Da li bi se Jugoslavije spasio? Ili što samo to pomislio, ali ne bi nas spasio. Isto bi se da ne. 100 Faruka. Da li vi mislite da su trenutni lideri na Balkanu istinski lideri, su to samo izvođači radova velikih korporacija? Plaćenici koji rade za... Da li mislite?
Šta, ja ti kažem, Pričamo samo. ta fama o tome da su naše vođe dakle, samo predstavnici velike korporacije, da neće on pasti dok ga Amerikanci ne skinu. Ja mislim da to ide u isti onaj folder, svi su isti, šta će moj glas promijeniti i tako dalje i tako dalje. Ja mislim da to je jako glupa priča, pogotovo ako to čujem u zemlji u kojoj 50% ljudi ne izlazi na glasanje. Mislim, to je jako glupa priča. Ja ti mogu iz nekih... Razumeš šta? Znači, ljudi koji ne izlazi na glasanje govore, neće onda padne do gara... Čekaj se, Miče, za početak, kupi loz, što bi neko... Bravo, dobro. Kupi tiket, ti materini, izađi na glas... Znaš, to su Bravo, dakle, mislim da je to jako glupa priča. Pritom ja moram da priznam da u svoje 2 godine koliko sam bio u politici sam se sastajao sa svim ambasadorima svih zemalja, sa američkim 6 puta i mogu da vam kažem da to je mnogo daleko od te priče. To sve što mi mislimo da se dešava iz zatvorima, što se ne dešava. Mi si utvaram. Znaš, ja sam jednom trenutku rekao Kajlu Scottu, što kao i svaki ambasador Srbije priča engleski, ali kada priča srpski lično, da on je bio DDP i napravio jedan, sad mogu da kažem, pošto je u penziji, diplomatski skandal, mislim, to zaista ambasador sebi ne smije da dozvoli, ali pošto je Trump bio predsjednik i sada pričam u Vučića, on kaže u rezidenciju, kaže, pa šta vi meni govorite? Pa pogledajte kakvog ja predsjednika imam. Ja ga ti rekao. I što je rekao, pa dobro, rekao, vaša ekscelencija, rekao, jer možemo mi nekako dođemo i koji vidite šta nam se dešava, pa to bilo preko oko 4-5 godina. Možemo rekao, dođemo bar koji u Makedoniji, koji su se također pak, baš su se usrećili. Rekao, do tehničkih vlada, kaže, pa znate, to je u Makedoniji bilo, tamo su se pojavile neki snimci, ja kaže, pa ko je furnuti? Pa ne znam, CIA, pa rekao, vi ste američki ambasador. Sigurno znate nekog iz CIA. On kaže, pa rekao, dajte trake. Tako da to uopšte nije tako, kako to zvuči ljudima, uopšte zapravo nije tako. Pogotovo što mi ne izlazimo i ne glasamo. Znači, ne možeš da očekuješ da ti se kupi loz, bre. Evo, ja ću reći jednu ekskluzivu, nikad u životu nisam rekao. Znači, bio sam duboko involviran u projekat Koridora 5C. I radilo se na tome da vlada Malezije trebala da da grant sredstva. Ko je taj vlada Malezije? Vlada Malezije, Mahathir, predsjednik, da se nalazimo, da trebala je da Bosni i Hercegovini izuzetno povoljna sredstva za izgradnju koridora 5C koji bi trebalo da se proteže od Budimpešte do Ploča. To je bila već gotova, to je bila priča gotova i to je preko 20 godina priča u kojoj sam lično učestvovao jer sam bio dio konsultantskog tima koji radio to. Mi smo dobili 6 milijardi. Znači, dobili smo 6 milijardi i prvi put u životu vam ražem. Nije bitno uopšte, neću sad da oni koji trebaju da znaju čuće to, ali samo da ti kaže da ima i tekako utjecaja. Mjesec dana poslije toga dobili smo ljubazno dopis iz ambasade o kojoj se sada pričao. Sjeli smo tu, nama je rečeno da Sjedinjene Američke Države na ovim prostorima su uložile izuzetne napore na zaustavljanju na ovim prostorima i da su oni u suštini i tekako zainteresovani da pomognu izgradnju i sve to na Balkanu i da oni misle da njihove kreditne institucije zavređuju da se njima obrati. A ne vladi Malezije. Vlada Malezije uz dužno poštovanje nije ta koja je jednostavno dovela mir, democracy i ove. Drugim riječima, jebaću ti milu majku ukoliko ne budeš me poslušao. Eto, to je ta rečenica. A čekaj, jeste na kraju uzeli te kredite? Na kraju nismo smjeli ga ni pogledati. Ovo je priča, ovo je priča koja se može provjeriti. Dobro, ja ne sumnjam nego... Nisi bio u tome, ljudi koji su učestvovali, to je vrh politike bio. Ne, zašto niste uzeli taj kredit? To me interesuje. Zato što jednostavno smo dobili smo nepovoljne upozorenje. Upozorenje čije? Američko. Čekaj, zašto niste od Amera uzeli kredit? Ako su rekli naše institucije, zašto ga nisu dali onda? Onda ideš ponovo na pregovore sa MMF-om i Svjetskom bankom. Znači, ideš ponovo na razgovore.
A ovdje je bila gotova situacija. Dolazimo do dužničkog ropstva. Ovaj će početi za Ali čekaj, da li je moglo da se kaže, ok, vaše institucije zavređuju, ali mi smo već dobit ćemo 6 milijardi od Malezije. Da, ali tu može doći. Ste nas bombardujete? Ne, nego jednostavno to vodstvo u tom trenutku je u panici napustilo sastanak i odlučilo da jednostavno se to ne radi. Sad tu dolazimo, dakle... Ja sam samo rekao, šta se ima neka treća zemlja miješati? Sad tu dolazimo do, dakle, kompetencije vaših zastupnika, odnosno naših zastupnika, odnosno pregovarača, odnosno političara koji se uplaše i napuste taj sastanak. To je znači idista ona jedna inferiornost koju recimo imaju koštuničeni pregovarači u trenutku kada NIS, čija je tržišna vrednost 8 milijardi, prodaju u Rusiji za 380 miliona. Tu ima sad milion problema, jedan je. Druže glave. Samo moment, kako možeš da budeš toliko inferioran i toliko idiot da državni resurs koji vredi 8 milijardi prodaš za 380 miliona, a s druge strane, volio bi da pitam našeg velikog brata Rusa, koga nije sramota da nešto za što zna da vredi 8 milijardi kupi za 380 milijardi. Dakle, tu je samo u pitanju jedna inferiorna, isto i sa Vučićem, jedino nije isto bilo sa Slobom, ali on je bio lud i išao je uz dlaku svima. Dakle, njemu nije bilo teško da žrtvuje sve naše živote da bi isfurao neki svoj. Dakle, ali šta je poenta? To su, dakle, inferiorni pregovarači. Da li se ti složio sa tim? Ja bih se složio. Ja sam kažem, potpuno jasno. Nije da toga nema. Hoćete nas bombardujete što ste uzeli iz vlade Malezije 6 milijardi. Ali dalje mislim da... Pa bombardujete zbog toga, mi ćemo dobimo. Vi ste nas bombardovali što smo uzeli 2 milijardi. Zato što su tamo Malezije. A Malezije čine velike zijane. Neće otići do Gameri, ne sklone, a u stvari ga svom dene mi možemo skloniti. Mi ga možemo skloniti samo to. Dakle, vraćamo se opet. Kupi loz, pička. Znači, dolazimo do loza. Znači, sve do nas. Sve do loza. Svi smo mi, znači, u istom rodu i mi jednostavno ovdje situaciju imamo. Pustili se. Znaš, za svaki svoj nerad i inicijativu ti imaš. Zašto mi tuđeg govno toliko preferiramo u odnosu na naše? Zato smo inferiorni. Je li to kompleks neki? Nego šta je nego kompleks? Pa kakav kompleks pobog vode Jokić razvali, tamo boli ga briga. A to je Jokić, brate, ti Jokić. Sam ja Jokić. Ja lično, jednostavno. Pa niko od nas nije Jokić. Zato kažem. Zato je glupa ta identifikacija sa Srba sa Novakom Đokovićem koja je postojala nedavno. Znači ono, za moj... Pa da, to je kao Novak Đoković je zamena za izgubljeno Kosovo, za osvet Amerima što su nas bombardovali kad dobije US Open, znači to. Ta identifikacija ide dotle, ona je nerealna. Znaš, moj čale mi priča, živi u Jagodini. I razgovor 2 seljanke, kaže, jel ga breknuo? Čekaj da vidim. Breknuo ga. Odo na ranim kokoški. Breknuo ga. Odo da na ranim kokoški. Razumeš? Da, sam ga breknuo. Znači, mislim, znaš, Jokić je meni druga filozofija. Ja uvijek kažem, hvala Bogu da se pojavio Jokić. Inače bi sam mislio da je Đoković. Sviđa mi se njegov humbleness i sviđa mi se njegov job is done, we can go home now. Sviđa mi se ošto taj attitude u kome je on jedan suštinski veliki dobrica i suštinski se niti se nervira, niti ikog nervira. Ima jedna nevjerojatna stvar. Gledam, prekinoć Golden State izlazi na okršaj koji je izgubio i vidim uzbuđenje kod četvorostrukih dobitnika prstena što će deliti parket sa Nikolom Jokić. Ali to je bukvalno i oni ga ne kriju. Oni su toliko veliki da su fazoni. Znaš, a on je u fazonu. A ko je dečkom? Neki dečko. Neki igra, neku košarku tamo i jednostavno. Toliko je izmijenio filozofiju košarke. Da, on je resetao košarku na fabričku državlja. I pritom ono što mi sviđa kod njega nema ložnje. Ništa. Nema ložnje kod njega. Ništa. Ja bih volio da živim kako Nikola Jokić igra košarku. Kako bi to bilo moguće. Pa ja mislim da ti nisi tip taj, jer ti moraš, ti bi se... Ma pusti ti kako sam tip, ja sam tip 400. Ti si tip 400, znači to je sjajno. Neka mora. Šta hoćeš? Pauze. A pauza? Popušite, popijete i... Kome bre da popušim? Sam te bilo. Ste normalno? Ajde. Znači, možemo o seksu.
Možemo. Bide seks, malo. Nećemo pričamo o seksu. Ne, samo evo. Ne, ko se gdje izjebo, joj sam se izjebo na poslu. to... Znaš, Kako to, si izjebo? okej, sve bilo te. Ajmo pričati o Hollywoodu. Majmo, nemoj niko. Pričamo onako normalno stvari. Ajde, reci. Ajde, samo Ajde ovako. da počnemo, pa ćemo da vidimo gde ćemo. Dani, samo ja Ćemo nešto zanimljivije. Jebo. Onda povuci. Ja ne više ti radiš. Šta je bilo? Reci. A on snima, oni snima. Oni snimaju ovo. Znaš šta mene jebe? Šta tebi je? Da. Eto, seksu. Naturalizam i realizam. Ko ti natura? Vidimo. Šta? Ovaj dalekovod. Ne razumem. Daleko diži. Ne razumem. Mogu- Daleko ne od moraš. ispred džamije. I šta mi posle ti Postoji vidiš džavi, ja neki vidim sladak? dalekovod. Ja vidim Kome je na- problem? Ko ima problem? Pa ja vidim dalekovod ispred džamije. Meni je kao muslimanu to problem. Svako vidi ono što mu smeta. Ja Meni prvo da smeta mislim, dalekovod. ja ne vidim gde je dalekovod ovdje ispred. Zašto bi dalekovod bio ispred džamije? Šta to? Šta to? Da mi moderne tekovine da prihvatimo zarad naše vjere koju moramo da pogazimo. To je subliminalna poruka koja i dolazi Ja sa već Boga. sutra vidim naslov Sergej napao islamsku zajednicu. Islamsku zajednicu. Islamsku zajednicu i udario lično liša i Isa. da ne kasne. Ja ovdje vidim tendenciju za napad na muslimane u Bosni i Hercegovini. Ne, to je pretendencija. Jer zašto banderu spominjati ispred Nije to munara? samo Bandera je sad. Drugo. Ali nije to samo bandera, prijatelju, to je dalekovod. Drugo, Da. nisam ja spomenuo ispred, nego je dalekovod na ovoj, kako je kolega rekao, na realističkoj prikazu slike, stavljen ispred munara, što znači da se mi, Ide replika da se u mi ime. muslimani gazimo svoju vjeru zarad ovih novotarija. O tome ja govorim. A novotari izmislio ko? I Ko? me, to bi Ko? Smiljana onaj. Srbin. Tesla Srbin. Gdje je Srbin? Brate, Ajmo malo ovako. Znaš, Dajte nam savjet, ljudi vole savjet. kućni savjet, radnički savjet. Molim vas. Nemoj prste u prekidač, nemoj Dobro. piti hladnu vodu. Dobro, Stavite idemo u malo majke. ispod streha. I to je... Ovo ispod streha. Ispod streha, evo ovako. Plaza se obuci, nama gdje nešto... Hajde mi recite zašto, pitao sam te prije nego što smo Zašto uopšte možeš ušli, tako veliko? bravo, zašto je teško uspostaviti dugotrajna prijateljstva na Balkanu? Pa Da li to nije. postoji? Ma nije teško, ko kaže da je teško? Pa evo vi kažete, Pa ti kažeš sa lažu. svojim kolegama ne pričaš. Ja sam tu, Kaže to. ti si sve... Nisam ja rekao, ti ne pričam si- sa Ne mnom. pričaš smo na onima. Ja sam, ne pričam samo o onim. Pa ko izgleda ima puno, jer Pa ti izgleda, govoriš da im ali jebeš ali materije. ima ih puno na svetu. Znači Moroni čine 85% svetskog stanovništva. Što znači, sad si sigurno da i u mome snafu Moroni čine jedan dobar deo. Imaš dugotrajne prijateljstva i nemaš Evo da s slučajeva. moje leve strane stoji To je to. dugotrajno prijateljstvo koji je apsolutno... Koliko se dugo znate? Pa znamo se od Kengura, faktički. Kengur. Da. Legendarni Znamo to film. 2007. Stvari ne. Pazi. Družimo Ovdje se. se ugasilo. Od Nujića. Od Nujića se družimo, tako je. Jer je To je od 2000. smo provali jednu noć ludu kod kože, ali je bilo onako šire društvo, pa je Mhm. bilo... Mhm. Pa smo se sreli na Kenguru. Mhm. Aha. Noć je bilo prije. Pa se to ono kao, se ne sjećam. aha, ustanovili se Mhm. i onda je kod Nujića uvare. Ali vidiš nešto, zato što je to čovjek koji je, on je neuslovljen vremenom i prostorom. Znaš, Ja. ovakvi duhovi kao što je Almer Kurz su večni duhovi, tu nema uopšte nikakve ono, Tu si. nema tu, nije bitno gde smo, nije bitno ko smo, nije bitno šta smo. Znaš, to način na koji taj čovjek misli je pre svega jako inspirativan, ne volim se družiti sa inspirativnim ljudima. Pa upravo to sam Sa i ljudima ciljao. koji mogu da me oplemene i načine boljim na bilo koji način. Meni je svaki I sekund, opode. Ja sam vama Meni je upravo svaki zahvalan sekund- na tome. Jer meni je svaki sekund proveden pored njega dragocen u životu. Znači, moment Gorja- kad dolazim u Sarajevo, meni je draže da me on sačeka na aerodromu ako može nego bilo ko drugi. Jer ja već od aerodroma do ovde srećem saobraćaj, zakrčem pa se vozim u čuku i pol. Se nasmijem 550 puta. Ali, Ne možeš ni da ga kompiraš ako hoćeš. pa da ga neko mogu kopirati, sigurno bi to već davno radio. Pa mora bi da, se- svoj nas sebi je već preko 30 godina si ti ovdje i jednostavno to što ti radiš je neponovljivo. I tvoje neprejedljivo. fore i neprejedljivo. Sigurno. I zato kažem, ono kad sam na početku s vama razgovarao, kad sam rekao dvojica genija, ja sam rekao to iz svoje perspektive, jer ja se postavljam kao gledalac, kao čovjek koji konzumira ono što vi želite da ponudite, hajde da kažem, javnom mjenju, i ono što ja mogu reći da ne postoji trenutak što se tiče, hajde, vašeg
rada da me niste oduševili. Zato sam rekao vam genije i to je, ne da vam podilazim, Pa ne, nego je hvala čast i zadovoljstvo da takve ljude uopšte imam priliku da ugostim, a kamoli, kažem, da raspravljam o toj veličini koje vi jeste. Ja sam tebi rekao, ti ćeš, obično ovdje ljude slavi kad dodu. Znaš, i tebe i njega. Ja nemam namjeru Spom, ti nećeš otići, ali ja ti govorim. Ja Ovdje ti te kažem, pljuju, ovdje te tuku, ovdje te šibaju, zato što jednostavno si bolji od drugih. Jedini razlog zašto si ti meta je zato što si bolji. I jedan i drugi. I jedan i drugi. Ha! A kad se utopite u žabokrećinu i kad postanete jednostavno dio neke... Kako bi rekao Johnny Štulić, uzajamno milovanje idiotski. Evo, Slobodan uzajamno milovanje bravo. idiotski. I kad ljudi bez trunke ideje, ti koji su uvijek se pojavljuju negdje, ubice na cesti... Ali ja ti govorim, mi ne možemo sebi dozvoliti da uopšte mislimo na njih. Svaka tebi čast. Ali prijatelju, zato što je to besmisleno. Boji si se ti, ja sam boji se ti. Ma to je besmisleno, ti sam sebe, zato sam nam protiv, ti sam sebe cenzurišeš. Pričamo, kako možeš biti slobodan, kako možeš biti zdrav ako sam sebe cenzuriš, kako možeš biti zdrav ako vodiš računa od pretpostavljenoj glupoj publici. Molim te, nije se ovdje pitali. Ja ovdje ti kažem stvar, koja je skaredna, ono što će reći. Mene publika u životu nije zanimala. Nikada. Čak nikad sam bio na akademiji. Mene publika, pa jednostavno me publika nije zanimala. Ti izađeš i ti kažeš... Mene samo interesuje moj lični kriterijum, koji ja proširujem, obogaćujem u druženju sa nekim fenomenalnim, talentovanim ljudima koji mi stalno šire vidike. Ja sam bio prilično jedan, sad kad vratim film, jedan usko amirani seljak. Meni su ljudi s kojima sam se družio, koje sam čitao, slušao, govorio s njima, provodio vreme s njima u noćima u kojima se sećam ili ih se ne sećam, širili vidike na svaki mogući način. Dakle, ja ne mogu da se bavim pretpostavljenom publikom, zato što ja kad izađem u salu, ja na tu scenu ja osjećam, ne znam ko su u mraku ili ako je dignuto svetlo kao u vozu, ja ne znam da li neko nešto kapira, ja samo mogu da osjetim energiju gde se to dešava. Da li je ta energija kod jednog čoveka, dva čoveka, tamo još dvojice, to je potpuno nebitno. Ako ima neko ko me razume, jedan, dva, ili ako nema niko ko me razume, potpuno je nebitno. Ja glumim onako kakve stvari bi volao da gleda. Znači, sam... bolite uvoz, kako, šta, ko... Jedini moj kriterijum za bilo šta što radim u životu sam ono što je u meni. Ne kažem čak ni ja. Ne to podsveđujem pod svoj ego, nego zbir svih mojih ukupnih saznanja. Moja saznanja su i kugla. Razumeš? Ovo je žestoko. Ma ne, to je žestoko, to je jednostavno tako. Ti ako počneš da vodiš računa o pretpostavljenoj publici, pa sine, boli me što kaže Ricky Gervais, kaže, ajde kaže da pitamo, let's ask average people, ajde da pitamo kao prosječni ljudi, kaže, ajde da ih ne pitamo ništa. Ajde da shvatimo da je prosječan čovjek glup. Ajde kaže mi da shvatimo jednu stvar. Mi kaže imamo na razređivaču, imamo natpis koji piše nemojte ovo piti. Ajde kaže prvo da maknemo taj natpis, pa za 2 godine da napravimo referendum. Da vidimo ko će da ostane od ovih što, razumiješ me? Dakle, nemoj da pretpostavimo, prosječan čovjek je glup. Glupost je jedna od većih, značajnijih i kako bih rekao, konzistentnih komponenti na ovoj planeti. Glupost je večna, glupost je ništiva, ona se prenosi iz generacije na generaciju. Ona nije ništa, pametni ljudi su uvek bili incident. Da li je to bilo za vreme Giordana Bruna pre 600 godina kad je frajer tvrdio da je zemlja okrugla? Šta si rekao, zemlja okrugla? Jebaćemo ti majko spaliti. Zemlja se okreće, Galileo ne okreće se, ipak se okreće. Njima tada spominjao kuglu i oni su se najvežili za pravili čovek. Razumeš? Hoću da ti kažem, glupost je uvek bila preovlađujuća, glupost je sad preovlađujuća. Ali znaš ti da si glupost je koja boli me šta sam. Ti si pobio sve marketinške postupke. Ama jebe mi se za marketinške. Zašto se vraćaš nam, ali zašto opet pričaš o pretpostavljenom glupom neprijatelju? On je prvo pretpostavljen, drugo glup. Zato što mi zašto pričaš, ali šta te interesuje šta on misli? Ja sam to sve već rekao. Čovjek je glup, prijatelju. Znači svaki onaj ko misli da, ko je Srbin pa misli o muslimanima i Hrvatima sve najgore, je glup. Svaki musliman koji misli o Srbima i Hrvatima je glup. Svaki Hrvat je glup.
Svi ljudi koji ne su glupi, to su jednostavno glupi, nesrećni, nakaženi ljudi. Ja ne mogu niti da se bavim njima, niti da menjam njihova mišljenja, niti imam vremena za to. Ko da se bavi njima, ako nema nekog... neka ustanova zemlja. Ne mogu ja da se bavim. Oni će se sami zabrati. Pa nek se, oni će se sami... Ovo je, znači... Ja vas moram, znači sve vas, ljudi koji stalno znači, to je kao Olja Bećković koji stalno vraća. Dobro, što ja ne pomisli gledalac, mislim, Zestros jaši više z gledalca koji ne postoji. Znači, jebo gledalca, to je ja sam identitet, ja sam taj, ja stojim iza sebe. To nije arogantna, egoistična priča, nego ja mislim da bilo ko, mislim to prosto gubljenje vremena. Jednostavno je to gubljenje vremena, energije, resursa, bilo čega. Što kaže opet Johnny Štulić, pa da sam razmišljao da li bi se moje pjesme nekom dopale, pa ne bi jedno napisao jebate. Nevjerovatno. Zašto bi pisao pesme ako bi razmišljao da li će se moje pesme dopasti? Koga boli za to? Bravo, majstor. Pa nije bravo, to je toliko očigledno ljudi. Pa očigledno, pa kad mi ti ispričaš ovako. A evo pričam ti. Sve što je prebacilo rampu je bilo iz ovih pobuda. Upravo to. Tako je. Sve što je prebacilo rampu je bilo iz pobuda. Ne svaki pomak. Još jedno sve što je prebacilo. Dakle, ne udovoljavanja masi. Znači ti u momenta kad ideš da udovoljavaš masi, ti si ga ugasio. Znači sve što je prebacivalo rampe upravo tako. Ali to je uvijek bilo tako. Pazi, svaki groundbreaker, znači bilo koliko je groundbreaker, on nije ni znao da je groundbreaker. Giordano je Bruno je bio groundbreaker. Pa Robert Johnson, čovjek koji je izmislio rock'n'roll, to nije ni znao da je izmislio rock'n'roll. On je umro otvoreno u Mississippi neki 37. u 27 godina, on je otvorio klub 27. On čovjek nije znao da je izmislio rock'n'roll. Ali svoju stvar. On je radio neku svoju stvar. On nije znao da će neki ljudi umro siromašan, nije znao da će neki ljudi napraviti milione od toga. Pa što misliš da je Vincent van Gogh koji je pravio jednu jedinu sliku svom bratu Theodoru, dakle za svog života, on nije znao, on je samo doživljavao sebe kao nekog bolesnog čoveka koji živi u Francuskoj i ima potrebu da ne poludi jeba. A već je bio polodio. Kako bi ti rekao, prosto groundbreakeri, sve što je prebacilo je bilo, to je vrlo tačno. Nema ušte... Ja jednostavno je glupo razmišljati... Ne, recept je jednostavno, on je oduvek takav. On je oduvek takav. Nisam ja to izmislio. Ja sam to samo uočio. Ali si pojasnio, ja ti si tu... A ja porkolisao rekao. Ja posle ovoga... Mala, džemi ona čaša, sipam. Da, nam jednu čašu, ako Boga... Ovo je stvar... Imamo srpkinju koja služi dobro čeljade vezano i ne može... Gleda mi sad, molim. Dobro je biti ledom vezano. Da možeš tako u Srbiji bez leda da služiš ledless. Ledless. Jel to tako i u Beogradu ledlessu još? Jel to? Oj, Bože dragi, Rec kako ti slušamo. Poslije ovoga ste mi pameti zabrali, ali jednostavno svaka vam čast. Nevjerovatno. Ali čovječe, to je bilo, to je uvijek jednostavno. Ono moment i ti u ovom podcastu, zašto vi još te razmišljao pred postavljenoj publici? I boli te ćošak. A naravno te boli, treba da te boli ćošak, tebe treba da boli ćošak. Znam, ali pojete priče, evo jednostavno. Ti se trudiš da vodiš neki izuzetni ljudi. Pa ne možeš od njih tražiti ako su izuzetni, da sviraju po... Ali nisu svi kod ti, što bi rekao Miroslav, još te nešto čini. Još te nešto čini interventno. Ne samo Toyota. Još te nešto čini interventno, ne samo Toyota. Tako da... Jel to izlaziš iza televizora? Evo. Bravo, je srpske ruke. To je moje. To je moje. To je muslimanska šapa, prije ti moj srpski džaganil. Eto, nek sam i ovo u Sarajevu doživio. Znači da mi srpska ruka da sa 3 kocke leda. Samo nek piše 3 kocke leda. 3 kocke leda. 3 kocke leda. Mislim, 3 Funović, 3 kocke leda. Da, ovdje je sponsor. Koji sponsor? Šta ovo da sponsor? Činska zajednica gleda na ovo. To ćeš morati ti da objasniš. Dino, izvini. Ali dobro, ovo je Coca-Cola. Oni su sponzori. Ok, Coca-Cola je uveliko sponsor. Jasno. Đero, ste da smo jedati. Stali smo toga da zapravo ne treba razmišljati. Vidi, sve što radiš, govoriš, misliš, ako tebe čini boljim, a ne povređuje drugog, naravno to je sad pitanje svesti i tako dalje, je vrlo legitimna stvar. Ja uopšte ne mislim da bilo šta od ovoga što ja govorim povređuje bilo koga.
osim ako baš nije dijabola. Kojih naravno ima mnogo i zaključili smo da ih ima 80%, ali ne možemo da se bavimo glupanima. Ma zavisi da je ovaj Smiljana da se bavio, mislim, znaš, kad je rekao, evo ja ću se da razvučem, to će mu kaže transmisija, London, New York, on kaže, čekajte gospodine Tesla, ali to je skup. Kaže, kako skupo, to ne košta ništa, pa kaže, treba razvući sve te žice preko Atlantskog okeana. A on je rekao, ljudi, no žica. I oni to nisu shvatili i o***ali su ga. Pa što u njihovom mozgu nije bilo jasno kako to može nožica? Pa može nožica. Zato što je gospodin Smiljana bio groundbreaker, ja ga. Znaš, to što je on video, oni samo nisu mogli to da vide i da ukalu. No wire. Znaš, nožica. Ali problem u tome što se kod nas apsolutno sve politizira, sve je problem. Ne moramo. Sve je problem. Znači, što god kažeš, ti ali prijatelju, ti shvataš, ali ovo ne gledaju, ovo sigurno neće gledati ljudi koji vole politizirati. Ja sam siguran da će ovo gledati ljudi koji u jednom trenutku će cijela ta politizacija svega svima izaći na nos. Kao što sam ja rekao pre 6 godina na pitanje kad će ovo da padne, pa rekao, zato šta, pošto smo mi inertan narod i nemamo građansku svest i nećemo ustati protiv ovoga, nikad je bio helikopter, nikad je bio ribnikar, nikad je bio pašće onog momenta kad oni sve dovedu do kraja i strovali i upropaste sve. Onda ćete... Apsolutno. Znači, onog momenta kad se svi donji slojevi, ovi koji primaju soma dinara i češu se i kažu, hvala, dobro malaku, kad njih udariš po tih soma, onda će da pa, mislim, kako bi ti rekao, to je vrlo jednostavno. Mogla da se daleka ta tačka. Ta ti tačka daleka. Pa nije to točka. Ona je tu. Pričamo mi. Ja mislim da je vrlo blizu. Čini nam se. Stalno se čini. Evo sad. Ja sam rođen u 20. veku, a živim u 11. Da. Ti si retrogradni. Ja sam retrogradni. Ja. Koji si razred išao u retrograd? Ovo kaže, nevjerovatno. Retrogradna osnovna škola. Retrogradna osnovnu školu. Idemo dalje. Gde ćemo? Idemo u pravcu... U Kibeta. To bi isto bila opcija. Ali evo sad smo tu... Ali ti si rekla baš čako dene, šta da? Dobro. Ovo je reklama i za Enu, i za Kibeta. Jer su dvojica naši mi ćemo kod Minije. A mi ćemo kod Minije otići. Ja sam veliki fan, pozdrav živiti. I to, pa sjajno. I živio mrkva, molim. Podrži život. Podrži život jednom ošanci. To podrži život, ja bih zamolio jednostavno da nam objasniš dokle smo sa tim humanitarnim radom po kojem si ti izuzetno poznat, šta se tu dešava. Stigli smo do toga. Mada su te i tu pokušali oblatiti. Ja sam pratio nešto da si... Jeste, doktor Smrt je poslao policiju za organizovani kriminal u prostoriji naše fondacije, 10 mjeseci su žlabrali tamo. Nisu našli išta. Onda su morali da šalju dopis da nismo krivi, da nema nikakvih Prosto mi smo fondacija koja je tipa zakona o fondacijama, ulazimo sljedeće godine u 10. godinu postojanja, malo ćemo se zabaviti marketingom, pošto nismo, spasili smo preko 260 dece. Pa to je. Neki su bili pitanje život i smrt, neki su stvari bilo tipa proteze i ne znam šta i lekovi. Dobro. Dakle, poenta je, ja sam upoznao samo jedno dete, kome smo pomogli, a 3 puta mi se desilo i to mi je najdivnija stvar na svetu, da me sretne na ulici žene i da kaže vi ste spasili život mom detetu, to mogu da vas zagrlim. To je nešto ono što je, a zapravo nisam ja spasio, ja sam samo organizovao i vas ljudi koji ovo gledate koji ste u Republici Srbiji, znači uvijek puštajte poruke na 5757 iz bilo koje mreže, morate napišete neki karakter i donirali ste 200 dinara. Dakle, i samo za većinu više. Dobro, ajde stvarno da je stigalo komunističko SRS-ovskih aplauza. Dakle, malo budimo praktični. Dakle, to je, ja sad izgubim nit, dakle, to je Fondacija Podrži život, ona se bavi skupljanjem sredstava za decu do 18 godina i dakle, mi, to sam htio da kažem, po zakonima o fondacijama, svaka fondacija može da privređuje, odnosno da uzima za sebe do 20% onoga što privređuje od građanstva. Mi uzimamo 4%. Dakle, tih 16% vraćamo u kasu za decu. Jer nas opet napadaju. Ne, pa ne mogu više. Jer prosto ja u Boga verujem, kako god se on zvao, dakle, u Allaha vjerujem i uopšte ne bih mogao da se pogledam u gledalo znajući da sam nešto bazno od nekog bolestnog deteta. Više u Allaha vjerujem. Da, tako je. Što bi rekao, sam kugla, isti je frajer. Dakle, to je najbitnije stvari i sad sam upravo, sad radimo na televiziji UNA koja pokriva i BH i Srbiju,
radimo jedan humanitarni format koji se zove Ajde da te vidimo, gde se nađe jedna socijalno ugrožena porodica, dakle bit će ih ovde 6 ovde na teritoriji BiH, 6 na teritoriji Srbije i onda dovodimo jednu poznatu ličnost koja treba da radi 3 različite posle koje nikad u životu nije radila i privređuje za te porodice. Džanan Musa s kojim me spojio kolega Kugla je danas naš poslednji zapravo zatvoreni gost za BiH. Real Madrid. Pa to je sve. Hala Madrid. To da kažem. Mogu ja? Ja, možeš ti si bazda madridista i Manchester Unitedista. Jedino što navijamo za potpuno opričan tim, to je užas. Ali dobro što... Ovi je za Real. To ne mogu da podnesem. Real Madrid. Kako? Reci mi jedan kvalitetan razlog što ne. To je svaki put spektakl. Reci mi, za koga ti da viješ? Ajmo na politiku majke. Ajde, volim te brec. Barcelona, brate, ceo živ. Separatist. Samo Katalunja, hajde pogled. Katalonski separatizam, što me to ne čudi? Jasno je to kod dana, odakle već je prešao. Cruyff, Maradona, Ronaldo, Messi, Ronaldinho, lako nešto. Prostite, Zinedine Zidane. Slažem se, čak i njegov dres, ajde. Onda ćemo reći da je tu... To je Mijatović i Zidane su jedini momenti kad se mogu da opustiti. I Mijatović, i to ćete reći gospodinu Peđi koji će biti... Znao, rekao sam ja to. On zna koliko. Ja svaki put kad zove Peđu telefonom, on kaže, pošto je sad trenutno na radiju i ne priča u nekoj emisiji, pošto je ono Madrid, kaže, koji si ti antimadridista? Uvek me zoveš kad se u emisiji prenosim utakmicu. Stvarno sam rekao antimadridista. Znaš li da moraš ekskluzivu da sad znaš? Pričali smo prije jedno, stvari, gospođa je pričala. Klub fašistički. Nije. Vidio sam u muzeju Barcelone. Ajde, tu ću vam vidio to je Partizana, pa bio 3 godine. Franko bio. Polako, Galano neće ništa pokriti se. Vidio sam ugovor Alfreda Di Stefana koji je potpisao sa Barcelonom pre nego što je Franko poslao svoje fašiste da ga otpije iz Barcelona. Eto, sad je roti, to ćeš... Ali Čirilicom potpisao Di Stefana. Čirilicom potpisao. Nego šta je? Šta sam htio da kažem, šta god je Peđo Mijatović će vrlo brzo postati novi sportski direktor Real Madrid. Dobro su mu šanse, treba da stignemo sve što imamo u narednih mjesec dana. Ja se volim, uvijek ću navijati. Idemo, znači. Idite. A generalno što se Barcelone tiče, ja ti želim svaku sreću. Što ste igrali ste vi ste u slobodnom padu i vidjet ćemo što... Da je nije Gaudija, čovjek ne bi čuo za tu Barcelonu. Znači, znači malo smo prešli i da te vodi. Baš srčan, toliko što se fudbala tiče. Što ima srče? Ne, ja sam košarka čovjek. Ajde, bavite fudbal, moraš. Ajmo. Reci mi ovako, evo ja ću njega sad prvo pitati. Šta on zna? Kao muslima, vas se znaju, volim. Pojenta je ovakva. Reci mi, Ibra Dirka naš, najbolji fudbaler na prostorima bivše Jugoslavije ikad, po tvojim. Ikad, Opasno je, ima ih pravo puno, ali zbog lokal patriotizma reći da je to Safet. Reći da je Safet, ali moram svaki put u svemu i uvijek ponoviti Džeku. Džeku? Da, Džeko je. Zbog karijere koju je napravio, zbog toga što je ko malo dijete bio u ratu ovdje. Dakle, ja ne dam na Džeku zbog te činjenice, ne dam na Džumhura zbog činjenice da je rođen dan kad je granatirano porodilište, ne dam na ovu našu djecu koju su napravili iz pepela, čuda. To je točno. I sad kad sklonimo taj lokal patriotizam i onda idemo na činjenice ko je u 3 lige dao preko 50 golova, došao u 4. sad ligu koja nije Liga petice, a vrlo lako bi trebala biti, jer su bolje od Francuza, cijela turska liga. I to jest. Da je prvi na listi strelaca s onim metiljem talijanskim koji puca penale. Šta mi sad pričamo tu? Pritom je to frajer za kojeg se ne vežu nikakvi skandali, koji radi slične stvari, ovo što je Sergej malo prije spomenuo, dakle homotan koje su ispod žilima, dakle to da ima njih dosta. I on je jedan od njih. Amra Džeko, njegova supruga bi jedan od gostiju. I to je pristala odmah bez ikakvih... Ja na Žakija ne dam reći.
Mada sad opet kad sklonimo, koji još iz Bosne je bilo fudbaleričina, od Halfodića, Musemića. Znaš šta mi je rekao? Osim mi je rekao. O Švabi, dakle, bio sam prije 5 dana u Gracu. 100 tipu. Ali ovaj put nekako obratim pažnju nakon što je čovjek Dobio svetlo. Grafiti sa likom Ivice Osima su na svakog koraka. Kad uđeš u Šturmov, kako se zove, fan shop, ne postoji nikakva druga faca. Samo je Švabo na bokićima, na dresom, na svemu, samo je Švabo i onda skontažem, mi nismo dozvolili da sagradi lift. Alal nam kući. Da. Kao što je Duda Ivković, jedan jedini veliki, najveći košarkaški stručnjak ikada, nije mogao da pravi odlazak u penziju u Beogradu, jer mu to je SNS-ovska vlast nije dozvolila, nego je otišao u Atinu. I u Atini pravio oproštaj, ja sam bio na tom oproštaju, bio sam jedan od 450 zvanica, gde je ceo hotel zakupljen za nas, gde je došla moja drugarica koja je rekla, ko su ovi ljudi? Rekao, evo ti je, ko je ko u košarci? I onda krenem da objašnjam, evo ti ovde Dražen Dalipagić, MVP Manila, ovde ne znam ovo ti je Zoran Čutora, ovo ti je Sparković, pa ne, nisu bili samo, ono što sam ja video, nisu bili Rađe i Kukoč. Kad sam spomnio ove futbalere, moramo u Hercegovačku liniju da ispoštuje onaj Baka. Dakle, pita uvijek Zidana komu je bio idol, koga je gledao kod cara. Zidan kaže, za mene su postavili 2 futbolera, jedan su Prečasoli i Cvaka. A kaže, ne razumiju su futbol. I ne toliko proslavljen je neko ko zasluži. Dobro, svaka pa je dostigo što je trebao, možda mogo više, ali ona je Semir tu. A pa je izmislio Klinsmana u Stuttgartu, da ne pričamo o to. Pazi, Švabo je meni rekao, kad je bilo ono glasanje, kad je bilo svaka zemlja da diriguje spaj, ne znam, Bosna je glasala za Safeta, onda mi smo glasili za Džaju, ne znam ko je bio, Zahović ima da je bio najbolji Slovenac. Pored Milana 6. A ko je bio najbolji Hrvat? Koga su glasili Hrvati? Pa ne znam, mogli su Šukera. Prosinečkog. Prosinečki. Pa dobro, definitivno je sad možemo da kažemo posle svega ovoga da je Luka Modrić verovatno najbolji. Zato što je igrao u BH Ligi. I zato što je igrao u Realu. Pa pazi, pritom Buraziru, on je ozbiljan igrač. Mislim, ajde sad da nabrojimo jedno finale svetsko, ajde nabrojimo 5 titula prvake, gde je 2 puta bio igrač, mislim, Luka Modrić je sigurno s ovih prostora verovatno najkompletniji i najveći igrač, kao što možemo da kažemo već sad za Nikolu Jokića da je s ovih prostora najbolji i najkompletniji košarkaš svih vremena. I srećnički Orneju, pozdrav iz Madrida od Peđe Mijatovića, bit će mu čast da bude u podcastu posle serije. Pekica, moj prijatelj. Lepo pozdrav. Dakle, ja sigurno to mogu da kažem. Dakle, pita sam Švaba, rekao, bio neki turnir u Međugorju. Smo bili i Osim Bijović poslije Šlobera, rekao, ko je za vas najbolji BH igrač svih vremena? Muhamed Mujić. Bez razmišljanja. Sad mi smo mnogo mali, pa ne znam. Ne znamo te dome. Koji je bio, ja sam Belež, naravno, pošto sam rođen ispod 201 metar ispod te Veležove tribine, koja sad više nije Veležova nego iz Zrinskoga. Dakle, taj Velež je uvijek bio poseban. Pa ja pamtim Baku. Za mene je Baka, mislim isto što, ja bih rekao Pixi. Iako sam grobar, ja bih rekao Pixi, zato što je Pixi stvarno neko neviđeno čudo, rekao bi Pixi, rekao bi Baka, rekao bi... Šta kažeš Day? Nisam nikad bio fan Day. Ne, nisam bio fan Day, ne znam zašto. Kako? Pa ne, prosto nisam. Čovjek je... To je bez daljnjih. Je strah. Ne, strašan je, ali imaš spektar. Imaš takav... Imaš 50 nabrojati za naših života što smo ih gledali. Za naših života. Mislim, što će, mogu da kažem, naravno, Semir Tucen najbrže levo krilo, on bi sad vredao 200 milijuna. Semir Tucen bi sad vredao... sam gledao svaki 200 milijuna. Božićni turnir kad je bio, dakle, na malo fudbal, šta je rad? Tuce, znači Semir Tuce oženio je Dijanu iz moje zgrade, Stjepan Rajića, sad žive u Lucrnu. Jer Mostar je mali, mi smo svi, kako bi ti rekao, tu, preko puta mene Sergej Barbarez u zgradi, onda Enver Marić je malo iza,
onda tu je Petranović je ovde desno, tu se žemlje ribom izgleda Bakina kuće 300 metara od Ajde mi zgrade. objasni, samo jednu stvar. Neka ne znam. Kakav je to genetski naboj u tom Nije tijelu jasno. da su to takvi... To je nevjerovatno. Pritom, ne zaboravi da u Veležu oni su kao, kako se zove ovaj Atletik Bilbao iz Baskije. Kod njih niko nikad nije igrao ko nije Baskijac. Znači u Veležu fakat niko nije igrao ko nije barem Hercegovac, uglavnom Mostarac. Dobro, Jablance je bilo. Pa dobro, kažem Hercegovac, znači, ali... A Jablanca je posebno. Jablanca posebno. Tako je. Znači, vrlo je da je Jablanica šta je 30 km Mostarac, mislim, nije to sad toliki. Ali hoću ti kažem, interesantno je da na tom malom mestu, recimo moj ujak Žara Ivković, koji je preminuo pre neki mesec, koji je bio trener Lokomotive, igrao je desno krilo rukometu u Veležu, on je odrastao sa Prajom Dalipagićem. Isto su godište 54. I Praje i on su zajedno odrasli, zajedno su prvo išli naravno fudbal, jer ti moraš da bi Mostar uopšte imao ekipu, ti moraš igrat lopte. Ti ako ne znaš lopte, ti nemaš šta na ulici tražiti. Kad si mali. Kad priča ovako, te podsjeća da je naš. Čak i ja. On je naš, bolan. Čak i ja. On je vaš. On je naš. Ma zema, čak ja koji sam apsolutno perisan od fudbala, uopšte od sportova, jedino što sam ikad trenirao plivanje, dakle, čak i ja sam morao da se trudim, a šta su ljudi iz moje zgrade znali s loptom da urade, to je ne mogu da bi ispričam. Šta je Elbir Lović znao da uradi s loptom? Pa to je nemoguće. I sad je cool. Ali, hoću ti kažem, oni su znači pa su onda otišli na odbojku, pa je moj ujak otišao na rukomet, a Praje je počeo sa 15 godina trenira basket. Sa 15 godina, kao što je Batistuta počeo sa 16 trenira. Da. Znači, ti si faktički već prestareo, a on je jedan put došao i to je bio čovjek koji je bio MVP svetskog prvenstva u Manili, čovjek koji ima najveći odraz na svetu metar, iz mesta čovjek koji je dao 70 koševa kad nije bilo trojke. Drži svjetski rekord, ja mislim, italijanski rekord da je preko 77 koševa je dao u jednoj utakmici kad imao 37 godina. Tačno, a nije bilo 30. A nije bilo 30. Da se spomene Žarko Varajić koji je 45 Varčeva bez lica u finalu. Tako je. Ljudi, vi ste to je, znaš, ono, taj neki sportski, sad, tu je onaj moment gde mi, pogotovo, mi se psi sad da ih prostorimo, užasno ložimo na sport. Identifikujemo se sa njima, zato sam ja iz fazona, ono što sam malo da pričao o Đokoviću, to nema veze sa Đokovićem, to ima veze sa našom identifikacijom sa Đokovićem. Đoković je sigurno jedan od najvećih sportista u istoriji sporta. Da. Možda to nije upitno. Nego je upitno, i Đoković je taj koji je kao malo, nešto se priča za Džeku i za ovog malog. I on je trenirao, pošto Beograd nije imao teniskih trenera, oni su trenirali u bazenu. Znači on, Ana Ivanović, Tipsarević, oni su trenirali u jebenom, pa nema veze, ali oni su trenirali u jebenom praznom bazenu. Ni iz čega, naravno. To su ljudi koji su došli ni iz čega. Znači, ja ću ti kažem, taj neki moment te sportske gladi i to na terenu dovodi, naravno, čini jako lošu uslugu kompletnim narodima kao takvim, jer se mi identifikujemo s tim i zaista ti kad gledaš u jednoj noći je Đoković uzeo 24. Grand Slam, a onda je u sledećoj noći samo 24 sata Jokić uzeo prvi šampionski prsten, kao čovjek koji je bukvalno sam uzeo, izgurao svoj tim. I ti si u fazonu, jebote, smo mi stvarno nebeski narod, bičko. Ne kapiraš da ti pričam? Opet ide u kraju Rusije. Ne, ali vidim sad, ja ti pričam o onoj tvojoj pretpostavljenoj publici od malog časa. Ja ti ne pričam o sebi. Ne identifikujem se ja. Ja sam nego je normalno da neki čovjek će da pomisli to. I normalno će mu to biti mnogo bitnije od toga što ministar policije gaji marihuanu i što se ne znam kakvih zala u njegovoj... Njemu će biti bitno da je Đoković uzeo Grand Slam. Tačno je. Ja ti o tome govorim. Znači, jer to je ta identifikacija zapravo nas čini inertnim govnarima koji zapravo ne rade ništa na unapređivanju svoje sredine, ali se jako identifikuje sa nečim što je... Mi Srbi smo nebeski narod. Znači, onda ja zameram i Đokoviću kad onda izađe i kaže pa možda smo mi sebi stvarno... Mislim, tebra, don't you say, kapiraš? Ali ja ću ti kažem, zato mi se sviđa Jokićeva filozofija koja je job is done, we can go home. Umesto da što je zaključak koji ja volim, što kaže jedan američki stand-up komičar, kaže, ste vidjeli, kaže ovo Jokića, job is done,
Pa kaže, svako drugi ko bi onda postao influencer, like, Tačno, if jeste. I can do it, you can do it, we can. Mislim, kako bi ti rekao, to je ta ložnja koja ide u krug. Ovaj frajer je tu ložnju sklonio kući. Šta kad je pradao, pa nemojte ljudi, mora da im u Sombor, jebate. Mislim, znaš, čekaju me konjevi. Mislim, znaš, nema tu... Bog da malo zapali atmosferu. Aha, hoću ja želim. Najljepša žena ikad na ovim prostor. Pa sam imi Geršaka. Ajmo sad. Sam imi Geršaka. Ko je ta koja je... Rekao sam ti Savina Geršaka. Ana Sasu. Ana Sasu. Gdje si Sasu? Sljedeće pitanje. Šta je zbog Sasu? Mange. U šta si Sasu? Ana Sasu čujena... Pipi. Savina Geršaka. Savina Geršaka. Opasno stvorenje. Savina Geršaka. Najveća dama u istoriji ovih prostora. Ako bismo mogli da izdvojimo... Isveta Dervoz. Dobar si. Tereza Kesovija. Ma, kakvi Tereza? Nisto, nije. Ne, Ona je svoje damstvo malo. Da, sve da sam malo poddamio. Mogla je biti, mislim, Beba znaš, tu je sad... Jovanka Broz, čovječe. Jovanka Broz. Abrozivno sredstvo. Tito. Gdje je best? Da li postoji neko ko može i blizu? Pojavka. Ne. To je san svih ovih malih Titića bio. Šta je posebno kod tog čovjeka? Pa vidi, ajde Titić. Ja ne znam šta je, ali je situacija i trenutak kojem se on pojavlji i sad sve naravno. I kako pliva u tim trenutima. Da. Ono što je, izvini, imaš Tito ode, šta su ostavili Žarko Mišo, dakle pričamo o tom. Tako je. Jovanka. Izvini, podatak. Mišo je bio sa mojim čaletom na radnoj akciji. Mišo Broz. Da. Sin Tito. Direktorine. U trenutku dok je Tito bio Tito. Da. Moj čale klinac, Mišo je klinac. Mišo je stariji od mog čaleta nekoliko godina. Kaže, čale, meni je bilo njega žao. On je imao najgore zadatke. Njemu su uvek davali da čisti WC od govana. Njemu su, kaže, 1.000.000 puta sa govanom. Da. Nikakva protekcija. Ma ne da nema protekcije, nego je on poslao sida na radnu akciju da mu tamo jebu mamu. Ne može zato. Pa to je ono što mi ne možemo da pojmimo. To je ono što je radila cijela Jugoslavija, pa šalj dijete u vojsku, neka malo tamo. To je ono što mi ne možemo da pojmimo. Da ga tamo tešu. I šta su ostavili Žarko Broz, Saša Broz, ništa. On imao van vinogradi, to je bilo to. Da li je njegova ideja ili nije, u vrijeme tog hladnog rata i sve da on izmisli treću stranu da se stane. I da i uzme pare i razvije našu privredu i sve živo sa tim nesvrstanim, to je meni naprosto genijalno. Druga stvar što je, zašto mislim da je strane toga posla, da je to Dolanc uradio, samoupravlja. Da. To je najgenijalnije na svijetu. Znači, fabrika je, sve su fabrike državne, ti kažeš, fabrike radne, to je vaše, govno, njihovo, i stalno uzimaš, a oni ginu kod je za njih. To je takav spin genijalno. Pritom su svi sretni i vesni. I ja skidam kapu, to jeste, i možemo govoriti o nekom totalitarizmu. Ali totalitarizam znači da gdje god ti kriješ nešto, ovo je kuća u kojoj je Tito bio. Ovo je Titov, dakle, u sve te odlike, Tito gleda sve nas. On je možda jednom ušao. To su pravili ovi lokalci da kažu to je Tito. On su vidjeli da deflorišaju svi. 87. Je li to provjereno? Provjereno, 87 kuće u kojih u većinu 2/3 nikad nije nikad ušao jer su to ovi koristili za svoje. On jedino što ima u svom posjedu je vinograd na Vangi, koji čak postoji priznanica koji je kupio od države. Pritom, dakle, da ti dolaze onakvi macani ti dolaze na brio. I bacane. Pritom, pali ti u bijeloj kući, Fred. Da. On je sve poremetio. On pali Kubu kod Nixona u Beloj kući. I to pali Kohibu. A postoji, dakle, žena u fabrici Kohibe u Havani, koja je zadužena, čiji je posao bio 40 godina samo da mota Kohibu za Tita. Znači, postojala je žena koja je samo motala Kohibu za Tita. Dakle, on pali cigaru, na šta jedan od, ovo je živa istina, na šta jedan od Nixonovih savjetnika kaže, we don't smoke here. Znate šta je Tito odgovor? Oh, good for you. Good for you. Good for you. Dakle, veliki je da se, izvini, kad ga gledaš sada, pojav, brsan,
zgodan do bola. Stvarno je macan, njemu su a mali i sve, dakle, sve mu ide. Onda ta, što Ivo Perović je radio te njegove dane, fotografije, to onda ta varijanta, ovo što sad Vučić neuspješno do bola pokušava, Tito za tokanski stroj, da svira klavir, Tito to za Parizerom. Tito to smo a vam ovo Tito za Parizerom, dakle, da Srbija 3 mjeseca od ribnikara se bavi Parizerom, to je meni presne. Ali nešto drugo sad, pričali smo malo o inferiornim pregovaračima, našim političarima koji su prosto inferiorni. Kad god dođe velika sila, oni su inferiorni. I ovaj neslušni inferiorac koji se trudi da pokaže svima kako je superiorna tamo. Znači, šta je fora? Ima divna Goldsteinova knjiga, Tito. Goldstein je ozbiljni istoričar i on je njegov sin i to su, oni, dakle, imaju lepo građe, odakle je sve vađeno to što je vađeno. Znači, to nisu nagađenja. I on nije blag prema njemu. On priča i o totalitarizmu, priča čak i o ljudima koji su nestajali, što je sasvim, ali priča neke fantastične stvari, tipa, kad Tito sebe proizvodi u čin maršala i šije maršalsku uniformu, noć pred susret sa Churchillom, on izmišlja let me tell you something, čin maršala i šije se uniforma tu noć. Ona je gotova ujutru, dolazi Churchill, ima super fora, a pritom Tito, koji je sve vreme, dakle, prvo naređenje kad su oslobodili, kad je Užička republika postavljena, je bilo da Pavle Savić, čovjek koji je naš najveći fizičar i koji je bio u timu Marije Curie, koji je dobio Nobelovu nagradu, osposobi radio stanicu da bi on mogao da zove Moskvu i da kaže napravili smo slobodnu teritoriju, jer on sve vreme od Staljina traži ne podršku, nego mu traži odobrenje za nacionalnu narodno-oslobodilačku borbu. Staljin, koji bi volao da mi večno budemo ruski feder, kaže, nemojte vi ništa, mi ćemo da vas oslobodimo. Nemojte vi ništa da se... Ali čekaj, već imamo ovde ljude pod oružjem, već se ljudi bune, nemojte vi ništa, ja ću. Znači, Savić to, i on je pozvao, čekaj, ne možemo da čekamo, ovog da on nama odobri da se borimo, već smo ušli u borbu. Znači, to je jedan stvar. Za to vreme je Churchill i Stalin, to je malo čuvena priča, ima i kod Olivera Stone to. Šta ćemo s Jugoslavijom? Stalin uzme Saletu i ovako nacrta Jugoslaviju, kaže, nju ćemo ovako po pola. Ne, Churchill kaže, nju ćemo ovako po pola. Kaže, Stalin, jel mogu da zdržim, kaže, tu Saletu kao dokaz da smo se dovoljni. Znači, mi smo jedan problem na Saleti u suštini. Sad Tito koji gura to, služi, mi smo problem na Saleti. Mi smo samo jedna Saleta, prijatelj. Znači, i šta je nama na zastor Saleta? Znači, problem sa Titom je što je to igrač na koga niko nije računao. Niko nije računao da će on da osposobi toliko vojsku, niko nije računao da će 1000 oficira Wehrmachta da traži premeštaj na ruski front posle bitke na Neretvi. Molim vas, šaljite nas na ruski front, ne želimo se vojbuka i želim idioti. Mali Jožeć. Gerila i Santa. I šta je fora? Bila jedna fora, to sam posle čuo. Ustani, molim te, bati ovo kamera. Kaže, znaš kako se Tito rukao? Da ustanem ja. Ko je Tito sam? Ajde, ja sam Tito. Duže. Daj ruku. S tim što je ta ruka uvijek bila dole i ti si uvijek kako si malo više, a on je bio nizak čovjek. Odmah sam mu blagonaklon. Znaš, on su uvijek ovako umeo. Znaš, to su stvari koje, znaš, i onda kad je zapalio u bari da se vidi sa, ne mogu da se više setim s kim, onda je Churchill besneo, pošto je postavio stražu tamo da ga čuva na Visu, kako može, otiše u Moskvu da priča sa Staljinom, to je 44. već. Kako vi možete da idete? On kaže, ali ja vas pitam gde vi idete. Kaj priče? Znaš, ali to je pozicija, pazi, on je ušao, to ono što ja pokušam stalno objasniti Hrvatima, koji kao pljuju Tita, pozivljaci, vi, da nema Tita, vama bi se država završavala na Učkoj. Bukvalno da nema Tita, znači, on je ušao u Trst, ne da bi uzeo Trst, nego da bi dobio Istru. Znači, on je znao da Englezi ulaze u Trst, on je bukvalno ušao 12 sati pre Engleza. On je samo u fotofišu ušao, kao, mi smo tu. Pa čekajte, to nije bio dogovor. Pa jebi ga, mi smo sad već ušli, pa dobro šta sad, pa dobro, ajde, evo vam Trst, ali dajte nam Istru. Ok, važi. Tako se pregovara.
A ne daješ nešto što vredi 8 milijardi za 380 miliona. Bravo. A pritom Bravo. na valu... Bravo. Znači, ja pričam o Tito, ja uopšte ne želim, ja nisam nikakav titoista, ni nikakav, ja samo pričam o jednom integritetu koji zna šta jebeno radi. I ništa više. To pričaš sad o međunarodnim odnosima. A ovo što sam spominjao samoupravljanje. Ti napraviš takav hype da je sramota i užas što se ne uspio prinići na onu iskuravnu brigadu. Ti si sramota. Tako, ja sam bio... A akcija dođe, raskopa, raščupaju balon, on napravi Brčko Banović za par dana. Pa vidi Da su sve zubima. Čekaj, napravi Brčko ili Banović? I Banović i Prvo Brčko Brčko. sve onako i okreće još. I to je nevjerovatno, znaš, da ti sada imaš po ovim evropskim divnim standardima kako je demokratija ova naša dobra i ljudska prava sva. U zatvorima praying room, imaš room za ženu kad ti dođe, imaš bilderhanu, imaš umjesto da su oni cijeli dan vani da kopaju da prave koridor 5C, da nam ne treba ni Malezija, ni Malezije, ni Malezije, ni velike Ništa zije, ali... tako da je sustav upravljanja sopstvenim resursima vrlo pogrešan. Jako je potentno. Negativno Titu mogu reći samo da je rano. Rano, bro. Da nije trebao ići u Ljubljan da snije. Yes. To bi doći kod nas kod Senke na Ktus. Senke na Ktus. Pa se da... Ne samo onaj Interesuje. ruksak. Ajde, daj, raspi tanja. Ruksak. Raspi malo. Dobro. Čebele, Koliko si platio ovo? Ovo je... Varno. Ovo je pijac i roblje. Vidi, sve si... Šta je to? za bijelu luk. Smart za te... Bićeš na televiziji. Ko je to pesma? Karne, a? Za red vališ baš. Ti fališ, Bulat. Knoblaš. A knoblav. Ja možeš strijebu. Knoblav. To je tila. I to je za brzo. Ja haram seksualno. U mene to nema. Mala, bil men majke, diosko kapo. Dajte što kako na. Ovo je bilo sjajno. Kakova? Ljudi. Sponsor. Coca-Cola. Živla Coca-Cola. A jebem. Srpska Coca-Cola. Svega. Ovo je domaća žena iz Hadžića svako jutro. Žena iz Hadžića mulja ove gromezle. I zato ima i Njehurića. Iz koji si ti Njehurića, donjih ili gore? Ižjo govno, korite nije zovno, stani. Čekaj, ovdje se... Evo ga, još jedna. Turske pjesme hapaju. Nemoj mi turske pjesme, molim. Molim? Nemoj majke. Molim? Nemoj majke. Reći da. Zatri dana. Ide ovo. Podcast si ti, podcast sam ja. Podcast si oti sva. Sva sam suza. Bilo ti šalio. Treći dan. Kad bi došao, ali ja. Dugo da žalam. To bi ja rabi. Toblerone. Draži, što bi rekao naš drug hran. Dobro, evo ide. Nemojte me širiti to bratstvo jedinstvo više puno. Mi u Litvaniji, kad si igrao... Kad kažeš mi, na koju mi misliš? Mi Bosanci. A, vi Bošnjaci? Mi Bosanci, ljubimo najbolji. Ustani kugu. Da li po tim Šta je podrazumevaš sad? Republiku Ustani ban. Srpsku i šta je za tebe Aha, dobro. Ovde. Tu sjed balan. Misliš da Jebe. Ne vidi mi se čovek. Ne mrdaj. Ko se ne vidi? Čovjek. Ono što usta nije zatvorio, a ovaj, a toliko. Još da, malo. A, jel dobro, Ahmede? Sad ga lomi. Sad je vas. Jel dobro, Ahmede? Daj mi nož. Daj mi nož, ali ne od Vuka Draškovića, nego... Da mi samo nož da zakoljem. Možemo ovdje prvo. Jo, kad ne zakoljem, nisam sam svoj. Molim.
Ćete za ovog Robert Johnsona. Ma neće mene Luka ovakve pice za Robert Johnson. Šalim se, bo, hoće Robert Johnson. Ali, danas je bilo, kaže, pozdrav Peđi Mijatović. Reci Peđi. I kaži Peđi. Da sam jedini frajer koji je skočio na Maksiru kad je dao gol. Koni Kukoč! To je moj omiljeni igrač Don Nikola Jokić. Ja bi zamolio... A ne laži, ba ja... Kogod se spomene, tebi omiljeni. Ronaldo. Ronaldo? Pravi Ronaldo. Ne, stari Ronaldo. Ne, Pravi Ronaldo. Pravi Ronaldo. Ne, Ako želiš da učestvuješ, dobrodošli. Ja imam njegov dres. Imam dres Ronalda Pa dobro, to je... iz Real Madrida koji sam poklonio Novaku Đokoviću 20. rođendan. I poklonio sam mu kad je bio još 14. na svetu i poklonio sam mu za 20. rođendan. Ja mi ovako gledao i rekao, Burazor, vidi ovako. Cijelu noć sam se baštao od ovog dresa. Ja pitam, ja mrzim zaista Real Madrid, ali imao sam znači, dres Ronaldo, imao sam dres, imam još uvijek dres Zidana, imam dres Figa, Roberto Carlosa sam poklonio Smoki Mardeljanu, pošto je to njegov omiljeni igrač, poklonio Đokoviću i rekao se Đokoviću ovako, rekao vidi, imam samo jedan dogovor. Da ćeš ima se ovo. Zima se sve. Čovjek ne spala za kamerom. Dakle, rekao sam Đokoviću, rekao vidi ovako, posle njegovog pogleda koji mi ovako pogleda, rekao vidi ovako, imaš samo, rekao, uz jedan dogovor. Ako nikad ne budeš prvi na svetu, da mi ga vratiš. Pa šta je to? I rukujemo se. I slušaj, prošlo je... Ne, Novak je zajeban mozak. Prošlo je godinu dana. Ja u Skoplju snimao neki film i gledam taj Wimbledon kada on konačno postaje i prvi na listi i prvog sveta. I posle. I jede travu i ne znam šta. I kulim ti se, prošlo je 30 minuta, gledam na nekom malom usrednom televizoru i rekao, wow, jebot. I stiže mi posle 35 minuta poruka. Sad sam zaslužio dres. Smaj. Mogu ja sam... Aureko, frajeru. Mogu ja sam jednu javnu zahvalu ovom đubretu. Ajde. Kako smo već pričali, smo madridisti i tako dalje. Yes. Dobro, hajde. Pošto moj sin je fasciniran Ronaldo. Ali lažni. Kristijan nije on laž, on je... Ne, poslije ćemo to razmišljati. Ja pozivam vas javno, znači. Kako vas pitavate to dijete, to je užasno. Će biti link. Ako imamo pitanje nekada... Kako to vas pitavate to dijete? Slušaj, da socijalni radnik će... Dakle je fasciniran Fred Cristiano Ronaldo. Ok. I Real volimo i sve. Super. I vratio se Ronaldo u Manchester, ona nesredna sezona. I sin, od kako se rodio, zna ovog našeg poznatog glumca. Ko zove Seja. Jedno od prvih reči koji izgovorio, moj sin je Seja. A ja sam Seja. Seja. Ostao sam Seja. I on nazvao Seju i kaže, jel ti znaš Nemanju Vidića? Kaže, Seja zna. Kaže, možeš li mi kako srediti njegov dres potpisan to, jer je voli Manchester, sve super. Kaže, Seja, okej. I kontanje, ajde zaboravit će Lele Mudan kako to sve ide. Zove onda par dana. Kaže, rekao je Nemanja da nema njegovih dresova više u ponudi. Ne mogu se više ni nabaviti ni kupiti. Ali bilo ko iz sad spada, kaže, sinču, bilo ko, dakle, Ronaldo. Ok. Prođe od tad par mjeseci, mi smo zaboravili na to totalno i na nekoj smo svadbi. Sin tad ima 12-13 godina, već je. Nije više mali, a nije ni veliki, tu smo negdje. Ide WhatsApp. On i Nemanja zajedno. Dres Ronaldo piše za sina Ronaldo. Ali piše tu sin. Tu sin. Kao ti, to sam ja tražio. Dakle, dijete, sin je preplako da. Preplako da. Dakle, i to je ono... Bravo. Tako da sin ima bravo. Prelijep. Tako da je to baš... Sve što možeš da usrećiš nekog, pa zar imaš što lepše. Svaka čast. I neki, izvini, i sad o veličini Ronalda. Mislim, volio ne volio, moraš reći da je u top. Ja ga poštujem. U top se. Apsolutno. Dakle, pošto svi ja idemo na sve utakmice, države, reprezentacije, sva užase, i odemo na Portugal, i ti gledaš, dakle, prvo na zagrijavaju fer, bez opali uđe u gol, cijeli stadion, krene utakmica, zabije na prvi gol, skoči u korner, napravi cijeli stadion, dakle, kompletno 80% ljudi na sad ima dresove Ronaldo. Pritom igra s protiv i sam ti govori koliko
Kakav je to danas? To je Danas. 20 smo bile, da. 20 godina oni Messi drže primat, treba na tom nivou, gdje svako se oštri na tebi. To je nevjerovatno. Ti kad si na vrhu, svako se mjeri. Pritom tu malo prije smo ga spomenuli Luka. Jedini koji mi je pomršio račune, ne zna niko zašto i kako je dobio Ballon d'Or te godine. Pa da zaslužio ga je svakako, ali Messi nije zaslužio ove godine ni po čemu. Ni po čemu. Imamo... Ali vidiš, interesantno što je lobilo. Što je interesantno je to što si pomenuo. Svako ko oštri zube na tim lovatima. Dakle, ti ako imaš, pogotovo u sportu, tog nekog ko je GOAT, greatest of all fights, ti naravno da se upravljaš prema njemu i da želiš da srušiš njegove rekorde i da budeš kao on. Da. Ja sam siguran, to bi sigurno potvrdio Novak Đoković da je ovde, da on nikad ne bi bio najveći teniser na svetu da nije imao Federera i Nadala ispred sebe. Pazi, on je 3 godine, odnosno 2,5 morao da duva njima za vrat. Burazir, to je ozbiljan posao, čovječ. On je 3 godine bio dok nije konačno... To mu nije bilo problem. Ne, okej, nije bio problem, ali ti imaš ispred sebe nešto što moraš da prevladaš. Znaš, kao što je Magic imao, to je sistem, kao što je Magic imao, Magic imao bili za svojih generacija. Da. I faktički Magic je tu ko njega i u koleđu u finalu, a ovdje da ga je tu koji... Tako je, 79. i onda Michigan protiv Dane, ali onda je, kao što je Jordan imao Magica. Znaš, kao što je Kobe imao Jordana. Kao što je očigledno Nikola Jokić nema nikoga. Ono nema da će si, jer on ne treba. Ne, interesantno. Moramo spomenuti još jednog Luku, izvini. Nemoj za toliko Dončića, Jokića. Moramo i Dončića spomenuti. Ne, to je bez daljnje. Realno. Ne, to je apsolutno bez daljnje. Ali interesantno je i tu procena mojih prijatelja Peđe Stojakovića i Vlade Divca koji nisu uzeli, ja sam čuo za izjavu Dončićevu, želao sam da me Sacramento uzme na draftu i jako mi je žao što me nisu uzeli. Ja odmah okrećem sportskog direktora Sacramento Vladu Divca i kažem, čovječe, si ti čuo ovo? Kaže, Vlade, koji će mi je rekao, šta si rekao? Slovenče. Pa kaže, koji? Ja sad pitam Peđu, kaže Peđa, pa znaš šta je, procena je bila takva da se on verovatno neće snaći... Procena je bila takva da je pogrešna. Vidi, znaš šta, veliki ljudi mogu da prave veliki procen. Znaš, recimo, Bajčetić je odbio Vesnu Trivolić na akademiji sa obrazloženjem, ja kad pogledam u vaše oči ne vidim ništa. Ja ne znam da li postoji osoba koja je pogledala u oči Vesne Trivolić i vidjela ništa. Hoću ti kažem, postoje pogrešne procene, to je potpuno u redu, ali te procene te čine jačim. Ono koga predstavljaš, ako si gledao Jordanov inauguration u Hall of Fame, on se 1.5 sata vremena zahvaljivao svim ljudima koji su se od njega ogrešili. Hvala mom treneru koji mi nije dao da uđem u tim jer je mislio da ne znam šta. Hvala ovome što... Znači, jer oni su njemu, pazi, on je 1,97 m. Ti si imao izjave tipa ljudi, tipa recimo, kako se zove čovjek s koji sam igrao u filmu jebate New York Knicks, Walt Frazier. Igrao sam s njim u filmu. Kaže, Frazier, kaže, ne može, znači, dečko koji je ispod 2 metra ne može da uspoja NBA ligi. Znači, on kaže, Bill Walton, kao, znate, sve super, dobar je Jordan, ali ne može, on je ispod 2 metra. Ne može, to ti pričam, znači, ti stalno imaš podcenu nečega. On je frajer koji je 1,97 m dokazao da možete kako da bude Michael Jordan. To sad zvuči ovako, ali na početku je to bilo frustrirajuće. Trebalo izdržati biti Jordan 8 godina, bura, dok nije došao Pippen, dok nije došao Phil Jackson, dok se nije to posložilo. Znači, postoje ti ljudi koji te podcenjuju, ja se sećam i dan danas srećem čovjeka koji mi je rekao da pred prijemnih 7 dana da bolje da se manem prijemno za glumu i da ima toliko divnih zanata i toliko lepih poslova koje bi mogao da radim i da gluma nije za mene. Razumeš me? Ja i dan danas kad ga sretnem tog čovjeka, srećem ga u pozorištu, uvijek je nekako fino pozdravim. A mogu da šića sa jedno interesantno ali zašto bi se njegova procena, meni je drago što je meni ta njegova procena dala krila. Ja sam bio u fazonu, ja nisam spavao cijelo noć. Sad ću ti jebati mamu. Ti meni da ja ne mogu da upišem akademiju.
jebaću ti mamu. Viš kako kod Jordana balkanski način. To ti kod Novaka glavno. Novak izlomi reket da bi sam sebe narajicu. On voli kad ga publika pljuje. I sva sreća publika ga pljuje ne kapirajući da ga time lože i diža. Ti Alin diže adrenal. Razumeš me? On je u fazonu, samo dajte mi to. To mi dajte, to mi treba. Razumeš? Sviš se Andy Roddick kad je rekao, on se stava nešto žari. Sutradan 6-1, 6-2, 6-0, doviđenja Andy Roddick. A on postoje neki grešnici, kao sinoć, neki sinar. Nije ogriješio se Roddick u tom trenutku. To je bilo bezobrazno. Ono je već bilo bezobrazno. Zapravo to što ti rekao omalovažava ili misli da nisi dovoljno dobar, za mene lično, kao jednog vrlo tipičnog Balkanca iz Novaka Đokovića, i za sve ti ljude, kao i Michael Jordan, koji je također očigledan tipičan Balkanac, dakle, opet si utvaramo. Znaš, ne uzrasta se kad te neko miluje po glavi i hvala. Uzrasta se kad te neko pljuje i omalovažava. Nema kome, što kaže Bowie, once you get out of the comfort, once you find yourself in a comfort zone, you're dead. Znaš, nema comfort zone. Iz comfort zone se nije desilo nikad ništa. Pričali smo u groundbreakerima, samo znači, ni iz comfort zone se nikad nije desilo ništa veliko. Znači, muka. Pa iz comfort zone ne dešavaju se velike stvari. Velike stvari se definitivno ne dešavaju iz comfort zone. Ja. Sigurno. Mogu li sam? Hoćeš i majke. Hoću malo svega. Možda malo prije ispričao moj Joža Ronaldo i tih velikih. Ispomenuli smo Jordan. Evidentno narko. Koji je crnac, ali fakat dobar Fred. Da. Dobro, Hidajt Šerić, otac Nebojše Šerića, šove jednog od naših najboljih umjetnika. I cijeli rat nešto bio je po linijama, borio se sve, ali je nosio kameru. I radio neki dokumentarac sa svojim videom, ja sam to gledao i radio pomalo oko toga. I sad ide, zgrada Loresa, to je ona pored Đernog stadiona gdje je bila linija, jeste. Snimak tu, ono kao prozor kroz koji se roka i tako dalje, ali pored prozora na zidu je piše spisak za odstrjelu. Broj 1, Radovan Karadžić, broj 2, Biljana Plavšić, broj 3, sad ih nabraja sve, 23, Michael Jordan, 24, nastavlja zlikovce, dakle, i potom je vidiš koliko je frajer, koga je 23, samo za njegov, ti na svakom spusku za pomoć 23, samo Jordan, 23, to je toliko ti. I dalje jezivo kad vidim igrača u NBA-u ili bilo gde na svetu koji nosi broj 23, koji je najčešći broj na košarkaškom terenu. Zašto? Kako možeš da uzmeš... Najčešći zato što se ga zapam. A čekaj, zašto kako možeš da uzmeš 23 zemljiče? Znaš, budi bar mudro kao Kobe pa uzme 24, next level. Znaš, nego kao 23, Beckham dođe u Real, uzme 23. Zato Musa nosi 31, to je još. Znaš, 23, a kapiram da je Jordan od 23 od Magicovog 32. Da je samo flip-flop, 100%. A ko je novi? Prve sale? Jebate. Ne može ga sve, ne mogu da se nisi oveći, da se nemaš listo zekale. Ne, to je samo ma kakav zekma, on je džukio, on je crn. Gershon. A šta ti je Kevin Panterić crnac, bi kakav mamut? James Snell. Jes brat koji igra kod on je pokušao da ubije Zekle Dejan, ne, alovne. Real Madrid. Ma užas, neću da pričam o tome. Užas, neću da pričam o tome. Pa dobro, ja sad to nije najstrašnije je što je njegov sin koji se zove sin navije za Real Madrid. Ali ono je baš bio start za ubistvo. Ali krenuo baš onako. Ma ubistvo. Trebalo mu je zabraniti pristup košarkaškim dvoranama do kraja života. Dobio je koliko? 5 utakmica. 5 utakmica, zemljač. Zabrana pristup. Dobro, ali ja mislim opet i polako moramo da privodimo kraju. A da, krle za nas. Slimani određiva tu Sarajevu, kad ću ja Aj nešto od krle. Nešto od krle će, volim. Glasim. Ich nicht schleusen, obično na nemačkom. Hajne si šajcu. To je hajne. Ne, Krleža voli na nemačkom da ga ovo je hajne što govori. To je sad Hajne bio, ali ga je Krleža koristio u zastavu. Heineken je nicht Russenzeitenschläge, Zeiten Heineken. Šta kažeš ti za kraj? Hoću samo da pitam, da li si kao partizanovac ozlojeđen? Jesam. Evo, samo ću reći jednu stvar. Ja garantujem
Evo ja kao... Zbog Igoke, jel? No, dobro Igoke. Nema, kad si želi tim iz laktaša, blajde. Šta će, Pazi. Da nije došlo do tog hrvačkog starta i kasnije comebacka Real Madrida, ja mislim da bi Partizan... Ja mislim da Partizan bio prvak Evrope. Prvak Evrope. Jer 2-0 na njihovom terenu. Njih počelo 2 utakmice, briljantno 2-0. Samo da Kevin, koji je fantastičan, ove sezone baš i nije, ali nadam se će... Dobro, samo da Kevin nije naseo na taj dripački, seljački, džiperski potez Serhija Ljulja. A on je odradio. Vidi, Ljulj je klasično albansko prezime. Serhija Ljulj je 100% Albanac, tu nema priče. Ljulj znači... Ljulj znači pazi na albanskom. Znači, Ljulj. Znači, Ljulj mu je rekao, pazi, vidio ovako, džuf, ovali. Ja mislim da samo nije Kevin, kao je veliki Srbin, naseo na albansku provokaciju. Kevin Srbin, može. Dakle, mislim da bi to bilo čao. U trećoj utakmici, čak i posle Ribrika. Ja mislim samo da je Ljulj, 20 razlike je bilo. Bojim se da se to, ja se samo bojim da se to ove godine bez Lesora neće ponoviti. Kako se Kavinski čini? Ne čini mi se, mada ima dobre brojke zadnjih par utakmica, ali u početku ne čini mi se da ošte na terenu za početak, možda grešim. Nije se upopio po meni. Pa vidi, ima dobre brojke, verujem u ovo, ne mogu, mislim da je Lesor nenadomjestiv, da citiram kolegu Hrvata, nenadomjestiv gubitak za KK Partizan. Jedini klub koji ima 4 petovarke je Real. Mi da to imamo 3 petorke. Imate 3 trojke, trojke su žuro, šta? Trojke su žuro, Osnovni dizajnski grupa. Gospodo, smijemo pružiti ruku. Solo mi je čast i zadovoljstvo. Bravo, majstor. Znate šta? Idemo da jedemo da se b***emo. Evo ću snimati to slaži. Opet si jela belo. S jezikom ustima smo snimali. Zovi gore, sve zovi. Zovi gore. Klepaj. Ja vama da kažem jednu ovdje. Podcast ste ti ovdje. Podcast ti ovdje. Sve će ovo biti naš rusko. Ruse nasi podali. Ruse nasi. Ruse kosa i gleda. Možemo da je postavimo jedno mesto. Ja čekam na Ronalda bi vas pozvao. Na pravog Ronalda. Barcelona, ne zaboravimo to. Jo, Ronaldo. Ovi si na Zalio da li ima? Da. Just